Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate emisiju intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Evo na početku da vam pokažem moju majicu, dakle jedna od ovih majica koje je naša produkcija pripremila za vas, tako da možete videti na našem sajtu balkaninfo.rs sve što imamo u ponudi, takođe one emisije koje ste možda hteli ponovo da odgledate ili niste odgledali pa ste čuli da ih više nema i tako dalje, idite na naš sajt i tamo ih možete pogledati. A mi počinjemo emisiju, naš današnji gost je gospodin Trivun Ivković, nekadašnji upravnik kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica i jedan od ljudi koji su učestvovali u mnogim bitnim događajima od kraja 80-ih pa recimo do 5. oktobra. Gospodine Ivkoviću, hvala što ste gost u našoj emisiji. Hvala vama i pozdravljam vaše gledalce. Evo, jedan od vaših otkrića, ajde tako da kažem, je sporazum komunista i ustaša. Vi ste to videli, sporazum Moše Pijade i Mileta Budaka. Kako ste došli uopšte do toga? Pa vi ste krenuli od sredine. Vi niste krenuli od 87. 88. kad smo mi dizali revoluciju u Vojvodini i kad smo narod organizovali. Grupa, obični ljudi, Trivo Ivković, Bora Drakulović, Ilija Živković, Milica Rajeć, Milica Greković, koja se organizovala i napravila organizaciju Solidarnost. I kao takvi imali smo zaduženja po Vojvodini, po mestima, da animiramo i dižemo narod za jedinstvenu Srbiju. Glavna deviza je bila Srbija iz tri dela mora biti cela. Imali smo jako dobru saradnju sa Kosovom, sa Minjom Milovanovićem, sa Šolovićem, sa Kecmanom Bulatovićem, koji je legenda, Budimirovićem, Mićom Šparavalom, da i ne nabrajam. Znači, ta ekipa, ti obični ljudi, digla je narod 88. godine da se Srbija ujedini. I Srbija je iz tri dela postala cela. U tom periodu protiv nas bili su i Beograd i Novi Sad. Više Novi Sad nego Beograd, Beograd to nije razumeo ili nije teo da razume, pa smo imali protiv sebe i Savez komunista Vojvodine i Socsavez protiv nas Vojvodine, kompletna policijska garnitura sa državnom bezbednošću Vojvodine, ali mi smo kao takvi i to pobedili. I 88. 5. oktobra u KP domu, odnosno u Novom Sadu, srušili smo vladu Stojišića, Krunića, Matića, Berisavljevića i svi ostali. I sećate se, 99. usvaja se ustav, proglašava se 5000 posetilaca Sava centar i ni jedan od nas nije pozvan. 89. Kad je bio taj ustav promenjen. Jeste, nijedan, a predsjednik Milošević je nas pozvao i bili smo sa njim. I po 6 sati smo razgovarali. I u svim tim pitanjima i Minja i cela ekipa iz Vojvodine i cela ekipa sa Kosova, mi smo želeli da se pomire ti ljudi na Kosovu, jer posle te naše revolucije ujedinjenja Srbije, počeli su se na Kosovu svađati Srbi, ko je prvi, ko je drugi, ko je treći, i da ne kažemo ko funkcija. Onda smo kod predsjednika, čak to mislim da bio 9. januar 89. mirili te ljude. Da se Kecman pomirili sa Šolovićem i tako redom. Tu glavnu ulogu, ajde sa ove naše strane, odigrao sam i ja i Minja i tako dalje. Uglavnom, mi smo to napravili. E, sad dolazi formiranje partija. Ja pitam predsjedniče... Samo da vas pitam, jeste vi po nalogu Miloševića to radili? Ma kakav Milošević, ljudi staje baba. Ma oni u Beogradu su spavali. Ko je bio tu jedan koji to najbolje razume? To je bio Radmir Ugljanović i Jovica Stanišić. Ovi naši političari koji su u to vreme bili, pa ja kad sam dolazio u CK i pričao sam protiv rukovodioca PK, da sad ne nabrajam Stojišić i tako dalje, onda mi je član predsjedništva, Ratomir Vicu, rekao, Trivo, nemoj tako napadati, oni su članovi našeg predsjedništva. Ja sam rekao, prosto rekao sam, pa jebete i kad i ne valjaju. I oni su protiv
Srbije, rade sa Hrvatskom i rade sa Slovenijom, njima Beograd ne treba, jer su se izjasnili da će tu svoju slobodu braniti tenkovima. Ja znam gdje je to rečeno, ali nema smisla to sad se ponavlja, ali smo mi pobedili. Obični ljudi i celo rukovodstvo znalo je kako smo mi organizovali, a nisu ništa mogli. Čak načelnik DB-a u Sremskoj Mitrovici, jedan od načelnika, rekao mi Trivo, šta ti tražiš pravdu u Beogradu? Rekao, Žigo, pa šta ti radi kad mi pobedimo? Pa kaže, otiću u penziju. Kad smo mi pobedili, onda sam sedio sa Radmilom Bogdanovićem i sa Jovicom i razgovarao se ko će ostati u DB-u i kad je došao do Mitrovičkog, Jokšan Žika Knežić, dobar čovjek, rek ide u penziju. On je ušao u penziju. Drugi nisu, drugi su uterani. Znači, tu je bio Pinki, Babić, Vojnović, Mikolački i ostali. Prema tome, nisu oni bili za to. Ili su bili potajno, pa kad smo mi pobedili, onda su oni stali na čelo, a nas nigdi. Prema tome, eto vidite, ja sam promenuo tu onda i bio sam i direktor direkcije za Vojvodinu i Srpske krajine i komercijni direktor u fabrici obuće, ali kad sam radnike poveo u Beograd u CK, da se mi buni protiv autonomaša, onda smo bili svi isterani, navodno da smo kasnili na posao 300 i nešto minuta. Prema tome, ja sam posle rat je prošao, da ne pričam sad gdje sam sve bio, došao sam u kapedom za upravnika. A samo nam recite ovo prethodno, to ste počeli, pa sam se ja prekinuo pitanjem, kad se pravio SPS, šta se dešavalo? Da li ste vi dobili... Jedan od osnivača. Da. Pa jedan od osnivača. Ako nisam prvi, nisam ni drugi ni treći. Svi smo mi bili za SPS. Ja nisam teo da idem u druge partije, pošto sam bio član Saveza komunista, smatrao sam da to nekako meni više leži, ja sam levičar i ja sam tu i ostao. Prema tome, jedan od osnivača. Nisam se ja tu nešto ni govorio, nisu me nešto ni predlagali. Posle sam bio član pokrajinskog odbora u dva mandata. A najveću funkciju što sam bio, to mi bilo da budem predsednik mesne zajednice. Tu su me komšije pirale. Znači, jedan od osnivača SPS-a, a bez neke funkcije ministar... Da, da, ništa, kakav ministar. Pa došli su oni koji nemaju veze sa celom revolucijom da budu ministri i ostali. Mi, nas nije bilo nigdi. Tek kad je počeo SPS da upada u neke probleme, onda smo mi predložili da budemo članovi pokrajinskog odbora. Ja sam bio na listi koja je napisana ko treba da bude. I tako smo ubacili da spasemo i ugled i sve ostalo. I borili smo se za tu partiju, ali dobro, ja sam i dalje član SPS-a i ne bežim od toga. Ali da vam kažem, i kad sam došao u kapedom, pravili smo tu greda, pre toga sam bio na ratištu, od prvog dana i u Mirkovcijama, i u Bobati, i u Borovo selu, i sina Slavka sam vodio u Borovo sa 14 godina, kad sam išao da mirim Srbe, kad je ubijen Srbin u Bršadinu, 1. maja, bio sam tamo, vi znate šta se sutra dan desilo 2. maja, da su Ustaše napale Borovo selu i da je tu bilo svega i svačega. Prema tome, poslije toga, odlazio sam u Sloveniju, formirao sam udruženje za ravnopravnost građana i postavio sam Dragišu Marovića za predsjednika. To smo radili u kabinetu Joža Smolea. Možete misliti, čekali smo da to sve ozvuče, da mi to lepo napravimo. I Dragiša je posle bio tu predsjednik, čak je napravio partiju. A posle toga, ajde, otišao sam. Bilo me svugde. Bilo me svugde. Na ratištu i obavljao sam razgovore sa nekim zarobljenim Hrvatima, Ustašama. I saznao sam od jednog Šiptara, Akifa Krasnićija, da se u Makedoniji sprema napad, odnosno pobuna u zapadnoj Makedoniji, oružana pobuna. Ja sam otišao u Makedoniju, formirao udruženje Srba i otišao sam sa mojim prijateljem kod ministra Jordana Mijalkova i kad sam ja njemu objasnio da sam ja formirao udruženje, da mi imamo status, da smo mi solidarnost, koja je vlada Kambovski savezni ministar odobrio, i to u redu je, i kad sam objasnio šta se dešava i kakav će problem imati Makedonija sa Šiptarima u zapadu Makedoniji, da mu se u Gostivaru u Klanici nalaze teško naoružanje, Šiptari se spremaju za pobunu, da je Genšer u Albaniji traži da se digne Kosovo i zapada Makedonija, on se izgubio iz ove njihov ministra, zvao se Trajčevski, tako mislim prezime, a bio je komandant Kninskog korpusa, i onda je otišao i postao ministar. I on se jedan poplašio. Kad je to sve čuo, oni nisu imali pojma. I dolazi načelnik DB-a. Neki crni ovako se češto. Znaš ko si? Ljude, me hapsi bre, šta ti radiš ovde? Šta ti pričaš ovde? Ja kažem, gospodine, izvinite, ali u vašoj zapadu ima kad oni sprema se to. Mi imamo 100% podatke.
sprema se oružani ustanak. A on da skrene, onda sam vidio da on na mnogo, a neće da izdaju. Kaže, vi Srbi meni pravite problem. Kako rekao? Kaže, u selu Mirkovcima ne date vodu mojoj policiji. Ja kažem, kako Mirkovci su tamo kod Dvinko? Ne, iznad Skopje postoji selo Mirkovci. I ja odem tamo sa ovim i kažem, naiđem ja na predstavnika mesne zajednice, šta je problem? Kaže, mi damo policiji vodu, napusti vodu, naša stoka nema šta da pije. Ja kažem, puštaj vodu dok sam ja ovde i bijem ti da sam izbavčan. I sedemo sa ministrom u hotel i kažem, kud ministre, ide Makedonija. A on gleda, pa sve okolo i kada vam kaže, naš predsjednik vlade, Ljuse, ide u četvrtak, ovo govorim da čuju ponovo Makedonci, ide u Australiju po 1.250.000.000 da se izdvojimo iz Jugoslavije. I kaže, imate vi kakvi problema? Kaže, imam. Kaki? Kaže, imam problem sa Bugarima. Evo ga, šta Bugari? Pucaju na Makedoniju, da je zgrabe celo. To je njihova politika. Kaže, vi tu, ja kažem, mogu ja tu prenesem slovi? I Radmir Bogdanović, pošto ni kolege, kaže, možete, ja imam Petra Garačanina, dolazi mi na Ohrid, ali ja to ne mogu da pričam. I ja sam otišao iz Skoplja u Prištinu, ko živo Rodigića, i to mu ispričao, zvali Slobu, Sloba se izgubio. Kaže, hitno treba da dođe kod ministra Radmir Bogdanovića. I on kaže, pa kaže, šta si ti radio sa njim? Ništa. Rekao sam mu to. I, pošto je Sloba planirao da će ostati Crna Gora, ostaće Bosna, ostaće Makedonija, Izetbegović predsjednik da bude, propala koncepcija. I mi smo bili na Zlatiboru, ja i moj sin Slavko, i pričamo Ratku Markoviću, profesoru koji je bio predsjednik vlade. On se izgubio, kaže, ovo menja istoriju. Ja moram brzo ići da potpišem, da to zapišem. To su istine. I prošlo je to mjesec, dva dana, Jordan kreće za Beograd, na samoj granici, čim je prešao našu granicu, ovako ga zakači jedan šiptar. Samo se očešao ogledala i vi čujete, televizija, novine, sve živo, ubijen Jordan Mijalković, ubijen ministar Jordan Mijalko, poginuo u saobraćajnoj nesreći. Ja to pričam, da znam da su gubili. I pričam Goranu Matiću, pošto je on bio neki ministar, sećate se. Da, bio ministar. Da, Gorane, ovo je ubijen, ja bio tamo. I Goran upoznaje Sašu Mijalkova u Pragu. I on kaže, Mijalko, pa šta ti tata bio koji bio ministar? Šta je bilo, kaže, pogledam sa obrazicu neseći. Slušajući mene, Goran kaže njemu, ti nemaš pojma. I Saša mene zove iz Makedonije da budem gost, da dođem tamo. Evo, gospodine, ja tamo ne idem ni do granica, ne preko granica. I kaže, ako možete zapisnik da mi dostavite. Ja sam ušao kod gospodina Premovića, bio je šef kabineta Dačića, i kod Dačića da se da zapisnik, i oni su isto konstatovali da taj što je sedio pozadi ministru, uvatio ga za brado, okrenuo, polomimo vrat. To je istina. Prema tome, Makedonci, da čujete. E, Saša Mijalkov je bio posle toga načelnik DB-a, Makedonije, podneo stavku posebno kumanovskog problema, a Grujevski je bio Jordanove rođene sestre sin. I ja sam sa njima završio u Makedoniju. Ne idem ja nigdje. Prema tome, onda sam došao za upravnika KP doma. A Kiro Gligorov? On je bio u kupatilu. Kada je njega obaveštavao, on kaže, predsjedniče, imamo taj slučaj, to. On kaže, ajde, zovite me, kaže, kad dođem u kabinet, sad sam u kupatilu. Ja to sve slušam. I kad sam izlazio, ja sam uvatio oči načelnika DB-a i ove sekretarice. Jako lepa, zgodna ženska. Meni bilo sve jasno ko koga tu i ko s kim. Jordan je ubijen. Ubili ga njegovi. A posle su ti pokušali Kiru Gligorova. Kad je hteo da... Kad je hteo nešto da reterira i da se vrati nazad, vidio je da je jedini spas Makedoniji bila je Srbija. Ta Jugoslavija nekad i to. Prema tome, to je to. Onda sam postao upravnik KP doma, došao sam u tu ustanovu koja je bila u jakoj teškoj situaciji. To je bilo 93. godina, četvrta, problemi. Jeste pre toga imali veze sa uopšte tom sferom? Pa političko. Pa imao sam kako li... Ne, mislim vezano za zatvore i tako dalje. Ne, pa mi živimo u Sremskoj Mitrovici i mi dobro znamo šta je KP dom i kakvi su uslovi, šta je to KP dom u državi Srbiji, Jugoslavije. KP dom Sremska Mitrovica je jedini zatvor gde izdržavaju stranci. To je međunarodni zatvor.
kad sam došao za upravnika, imao sam 42 osuđenika iz 40 zemalja. 40 zemalja imao je osuđenike tu. Prema tome, gledali smo da napravimo tu reda. Prvo smo možda da napravimo reda sa civilima. Kad smo to napravili reda, onda smo krenuli sa osuđenicima. I dizali smo ugled tog kapitala koji je totalno srozan. Imali smo hrvatske zarobljenike, bilo 1760. Posle toga imali smo 420 paket ovi šitara sa Kosova. Tu vam je bio i Mazreku, on je odatle vraćen na Kosovo da priča to što je radio. Tu vam je bio Hoti, gospodin jedan, šiptar, koji je suđen u ono vreme kada je hapšen Izetbegović, Mesić, Tuđman, 20 godina robije. Još i ti to vreme. Visoki intelektualac, lepo sedeš, poručeš mu kafu, poručeš sok, ajde Hoti, kako je situacija. On sve priča kao da je napolje. I ja ga pitam, dobro Hoti, šta se to sad dešava na Kosovu? Počinje tu da se lomi. On kaže, upravnik, Kosovo za 3 mjeseca je republik, a sloba u zatvoru. Još on kočio, dakle ti to? Kaže Amerikanci. Sve su mu Amerikanci, a oni su dolazili. I taj međunarodni crveni krst, koji navodno bavi se humanitarnim radom, on se bavi obaveštajni radom. Mi smo to jako dobro znali šta oni rade. I on je to meni sve lepo ispričao, ja sam to isto preneo tamo gdje treba, ali vidio sam njemu isto ta kazna, mi smo njega pustili i kad je kročio to što kaže tamo na svoju zemlju, oni su ga ubili. I kad sam ga pitao šta misli o Tačiju, šta pita ome, šta misli o njima, kažu, oni su prašina. Kaže, ja ću biti predsjednik Kosova. I bio bi. Kaže, oni su prašina. Evo vidiš, namestili su i da naprave to, kad su napravili sklonit će i doći će neki normalni i sad ti glede kako ćeš sa njima. A u to vreme je robio... A taj Hoti, koga pominjete, Ukšen Hoti, on je bio politički, ajde kažemo. Politički suđen za vreme Tita još u ono vreme. Pa to. Kad su kapsili Tuđmana, Mesića. Nije bio terorista ili... Ma jo, on je bio visoki intelektualac. Pazi, dok je Amerika prvo radila sa intelektualcima, profesorima, akademicima, onda su vidjeli da to ne može. Onda su krenuli sa kriminalcima. Pa prvo su išli sa intelektualcima. I Hoti to priča, u detalje mi je priča. I kako je bilo, i šta je radio, gdje je radio. Ja mogu da kažem da je to vrlo razuman i dobar čovjek bio. On u KPDUM-u nije imao problema. A odmah pored njega bio je i Hazaraj. On vam je bio ministar Vukošijeve vlade koja je formirala UČK. To je isto jedan gospodin, kad dođeš kod njega, on se smeje, on je kulturan, to ne možeš da mu zameriš ništa. Uvijek je na vreme prvi, uvijek je to, poštuje kući red. Kad oni poštuju kući red, pa ne možeš da budeš bez obzira ko je, možeš da budeš čovjek prema njemu. I kad je odlazio, on je tražio da dođe kod mene i kaže, upravniče, vi ste ovo visoko profesionalno radili. Ja se vama zahvalio. Vidio on kako su ovi njegovi prolazili koji nisu poštovali kući red. A ovi što su poštovali, bili su ćeni i poštovani. I on kaže, verujte, ja kad dođem tamo, ja moram drugačije da pričam. Još ću vam pričati. A nije pričao, nisam nigdje čuo šta je pričao. Ali on je tu bio kod nas. A bio je i načelnik SUP-a iz Kosovske Mitrovice. Taj što delio oružje u Šiptarima i u ČK-a. I onda ga je posetio jedan visoki funkcioner DBA iz Sremske Mitrovice, ja sam tu dozvolio. Oni su razgovarali kao kolege čoveča. On bio načelnik SUP-a, a ovaj je bio detašine radi državne bezbednosti. Ali ovaj je radio za svoj narod, a ovaj za svoj. Prema tome, to je tako. Dobro, a vi ste s njima razgovarali, ali da li su oni rekli vama da su oni dobili neki novac za to? Ne, o tome se ne priča, pastel, to su... Je li to neka njihova ideja? To je bila ideja. Oni su rado borili, to je naš san. Oni su se borili za svoju ideju. Taj Hoti nikad, da on imao par, on nije imao par. Njega su posećivali ti advokati, Crveni krst, ono što mu je trebalo, imao je. I za kafu, i za cigare, nije ono skodeo, niti imao nešto. Nije, pazi, trebalo bijeti 20 godina. Koliko su to velike pare da bi neko mogu nekom da dama? Nije. Oni su više išli ideju. Pazi, imali smo te ljude kojima je glavna stvar bilo da sede u odaji. A sede po odajama. On može da sedi u odaji gdje se oni dogovaraju, ali pod jednim uslovom. Da ima 10 deca. Oni kažu 10 deca. Znači 10 dece. Ako ima, može da sedi ovdje i da razgovara i da učestvuje u dogovoru. Ako nema, onda može da sedi tamo na klupi, da sluša što vi pričaju.
I ja se čak jednom pitao, to nije za... I kaže, pa šta ti sad pričaš kad izađeš, gle, ti imaš 8 dece. Kaže, upravo, ostao je moj brat, ostao je moj tata. I kaže, ljepote. Prema tome, to je tako. I oni su bili kod mene i onda su odjednom pomilovanje i otišli su i oni koji su pravosnažno osuđeni što su ubijali naše policajce na onom pružnom pregledu, zaćete se Kosovska Mitro i to, oni, to su tako niski, mali ljudi. Ja kažem, i to ti teroriste? Ja kažem, da, taj mali dobije pušku, puca u civila. I ubijali su naše policajce i to su pustili posle 5. oktobra, posle onih pobuna po zatvorima. Bar da su pustili one što su kao ratovali. Ali one što su osuđeni, su pustili. I to je pustio Koštunica. To je Koštunica potpisao. I Kurtija, među ostalo. Šta kaže? I Kurtija. I sve je, pazi, sve je on njih popuštio. Prema tome, to je bio, ja ne znam ko je to, pa Amerikanci su mu naredili sve puštaj. I sve je pustio. I nemoj da im priča da on nije znao. I te kako, ne možeš ti da pustiš te osuđenike, da ne stigne narod od gora. Svi. I otišli su. A braća Mazreku? To je bilo kod mene, bo sad čovjek. I mi smo to znali, onda su, oni su dovedeni kod nas, malte ne vezani manilom, nismo ni znali ko je šta. Onda smo mi pitamo uga, kako su ovaj zve, kako ovaj? I oni su rekli da su to Mazreku. I od nas su vraćeni na Kosovo, onda su pokazivali tamo kako su tu decu ubijali, kako su palili. Prema tome, silovali. Šta da kažem, znam mnogo više što smem da kažem. Naši političari koji su došli 5. oktobra, ja sam mislio, bit će bolje. Onda sam vidio da oni loše rade. Onda sam vidio da oni jako dobro rade za čega su instalirani. Oni su instalirani da rade loše. U to vreme, mi smo u Kapedomu imali proizvodnju. I bili smo 3. izvoznici u Sremu. Pazi, pod sankcijama. Sad se to vraća, pošto je sad novi upravnik Limpić, Aleksandar Limpić, on nastavlja ono što sam ja započeo i on nastavlja tu gdje sam ja stao. Posle mene, 8 upravnika, posle 5. oktobra, stala proizvodnja, sve stalo. Sad Olimpić nastavlja svaku čast, sredio je Kapedom, kao što sam ja vodio računa, da to bude hotel opasan zidom, to je sad ono radio i svaku čast i pozdravljam. Kako ste tretirali te teroriste tamo u zatvoru? Pa slušajte, mi svakom kažemo da poštuje kući red. Ko poštuje kući red, bez obzira da li on Srbin, Turčin, Makedonac, Rus ili terorista, oni su tamo osuđena lica. I ne možeš ti sad da njemu nešto kažeš, ako on poštuje kući red, na vreme ustaje, ide da radi svoj posao, šta ti možeš takvom čovjeku? Poštuj kući red i mi te poštujemo. Ne poštuješ kući red. A zato si u zatvoru što nisi poštovao zakone ove države i dođeš u zatvor da praviš probleme, e, onda postoji ćelija, postoji samnica, kod mene je bila minimalna kazna 30 dana i maksimalna 30 dana. Postoji batine, pa nema. Pa ne nosi policija i straža palice da se potpisuju. Zna se. Poštuj, i ovde čovjek mora poštovati vaš kućni red. E, tako je bilo kod mene. I to pravi osuđenici su poštovali i o meni se dan danas priča kao legendi. Istina je to. Mnogi su bili u ćeliji, pa bez ovu kad izađu, evo bili smo ja i Slavko, pa ljubi me i mama i žena i sve me ljubi. A on kaže, pa zašto si upravo 2 puta za tolu ćeliju? Pa zašto si zaslužio? Nema, niko ne ide ćeliju ako nije zaslužio. Bio si u civilistu, napravio si problem, napravio si ubistvo, došao si u zatvor, pošli kući red, niko te ne dira. Praviš probleme tamo, batine, ćelija i kraj. I to je zakon. To je zakon. I ove gluposti što se pišu sad po novinama, uhvaćen mobilni telefon u centralnom zatvoru, daj ovo, daj ono, pa to je budalaštine, da vam kažem. To dižu cenu, kao da su oni zverke, čoveč, pa oni obični ljudi. U onog momenta kad takav dođe u Kapedom u Mitrovicu, on je nula, jer osuđenici u Mitrovici imaju svoje grupe, imaju svoje neformalne grupe, on ne može da uđe, ni da ga puste u te grupe. On mora biti manji od makovog zrna da bi ga oni pustili. Jer tamo postoji izgrađeni sistemi. Izgrađeni ljudi. I sad će tu neki, malo nazvao i kriminalac, ubio 2-3 čovjeka i sad je on kao, bit će vođa. Neće biti vođa, bit će manji od makovog zrna. Imali smo mi ljude koji su suđeni za ubistva, suđeni na smrte kazne. Eto vam Arbanović, on je suđen za ubistvo. Familija Viskardi u selu Breš. Pobio je oca.
matar, čerku, sina i dečko devojke. Pa je pobio celu familiju čovječa. I onda kaže, ja sam mislio da mi to pokupimo, tu je bio neki, kaže, Sefko, nije Sefko, je to trezor, ne može to otvoriti. I onda ga je policija pokupila, a pošto je njegov brat bio u legije stranaca, tamo je tako zato bio do Nišeta i poku, helikopterom, pustio mreže, on se uvatio i tako je pobegao. I ovde ga je pokojni Bađa kapsio i doveo Mitrovicu u zatvor. On je bio vrlo korektan. I kad je dobio presadu, ja sam rekao, normalno ću stigla presuda. Ko znam? On je smrtna kazna. Ko znam? Šta to znači? Možda ubiješ i mene, i njega, i opet smrtna kazna. A ja uzem papir i ja kada vidiš Vrbanović. Ovde piše, ona se noćas ima izvršiti. U ponoć. Kako? Ma ne može. Jak se može? U ponoć, ne može pre, ne može, ali tačno u ponoć. Evo, pročitaj. Ovaka slova da su, ne može pročita. To je psikologija. Ljude kad vode na streljanje, idu kao ovce. Klepi, klepi. Sagdje glavu, sagdje. Gotovo. E, on je to bio. Ja pošto mi zvoli Vrbanoviću kafu i sok da popiš. Kaže, što vi meni dajete? Ja kaže, to ti noća si izrašenje. I ovako, kucaš i gledaš. On, odjednom, mokar ko da ga je lavor vode pod gor polio. Ja kaže, ajde dogovorim. Budi korektan i mi smo korektni. Kaže, daj im reč. Jak što mi daješ reč, na kojem jeziku? Kaže, možete na srpskom, italijanskom, francuskom, rumunskom, ciganskom, mnogo sam jezika, Bog ti je. Ali taj bio, kaže, on letio na pištolj. A pre toga ubio jednog Arapa. Kaže, on letio na pištolj. Znači, on možda ubio čovjeka, no leti na pištolj. Ali kad je došao od nas, izdržao kartu. Kod mene su bili kompletna Magdina grupa. Sa onim Sinišom Petićem. Sa Šekarićem, Stavrićem. Da ne pričam svi ovi beogradski koji su bili. Nije to bilo, nema tu imena veliki. Svi su oni tamo to što jesu. I sad to meni smeta kad vidim, diže se neki Belivuk, diže se ovaj, diže se onaj. A zašto li dižete? Što li dižete? Možda bi dobio telefonu. Otko znate zašto je dobio? Možda je uprava pustila telefon. Ali zapamtite, onog momenta kad se telefon oglasi, on je već lociran. Za 5 minuta ga pronaće. Znači, možda su dobili. E, izvoli pa zovi, da ovi vide kog on zove. Oni su naivni, oni misle da ustanove su ozbiljne ustanove, to je država. Država u državi. To sve što se deža u državi, to se i u kapitalu. Dobro, a vi ste imali, dakle, taj sistem, da kažemo, da ne dirate pritvorenika, odnosno zatvorenika, ako poštuje kućni red, ali bio neki, neki su pričali, to je bilo dosije zatvor, mislim se tako zove neki film, gde su govorili, ne znam da ima neki... Da, bilo i dosije, bilo i Goli život i tako. Da ste vi ih u neki sanduk ubacivali i nešto... Ne, to nije kod nas, pazi, ja to... Taj što je to pričao, to je Ivanović. Zvan je Rakac. Upravnici Kape Domo nisu znali šta će sa njim. To je on pričao na Golom životu, da su ga stavljali u mrtačke sanduke. Više nisu znali šta sa njim. To je momčina, bre, čovač. On je ubio devojku zato što nije tela sa njim da ide, ubio njenu mater, ubio jednog tu u Beoradu i ubio još jednog izdržavanja kaznu Nišu. Pa su 4 ubistva, ozajban se. Prema tome, upravnici nisu znali i onda su ga poslali u Mitrovicu jer su znali kak je spomin. Mitrovica, međunarodni zatvor. Mi, Sremci, smo malo drugačiji od ovi iz Niša i malo drugačiji od ovi iz Požareza. Malo smo mi, Sremci, drugačiji. I njemu je lepo rečeno. Poštuj kući red, niko te neće dirati. I on je jedno vreme poštao kući red. I on je bio moj dobar saradnik. Pođi, ti, kao veliki kriminalci, oni su najveći saradnici i najbolji cinkaroši. Oni, što u cinkare, to je to. Ja sam morao jednog stražara da istaram zbog njegovih informacija. To je istinito bilo. I on je uživo kod mene, dok nije udario stražara. Kad je udario stražara, sve se srušilo, batine, ćelija, kraj. I onda je on vidio da tu zabavlja nema. I onda kad je to sve prošlo, on kaže, upravniče, ja sad vidim da ste vi veća zver od mene i pustite me da odem odavde. I nikad se neću vratiti. Evo to. To je istina. Ali umeđu vremenu, ja i on smo sarađivali, ja sam vidio da on tu stalno pati, pati, pati. Ja kažem, znaš šta, ali ja tebe oženim. Kako je mene doženio? Malo ženiš, ja tebe ne brineš. Ja sam njegov mater svoj i došao. Hvala, žena dovela jednu.
I ta je žena došla. Ja sam joj objasnio o čemu se radi, da će ona sa dvoje dece treće da živi u kući kod njegove matere, bit će joj lepo. I ona se sagla, ja sam njegov oženio, on kaže da nije tačno. Oženio sam ga i večer sam ga u kape domu. Moj načelnik Panta Božić, moj saradnik, moj Pera Baroš, Joca Trnić, Milica, Mira Ostojić, da ne nabrajam te moje saradnike Pera i koji će ostali. I moram da spomenem i Snežanu Miladinović, ona je direktor hotela u Moravici. Mi smo to znali sa njima kako ćemo. I on je lepo venčao se i svaka tri mjeseca gospođa dolazi u hotel, dobio sobu, vodi ljubav, on je bio sasvim drugačiji. Dok nije napravio. Jel, pazi, došao je sukob sa stražom. A kad dođeš u sukob sa stražom, onda upravnik mora stane na stranu straže. I onda je on vidio da nema kod nas ono što je bilo u Nišu, što je bilo u Požarevcu. Oni su ljudi drugačiji. Njihov upravnik je bio mekan, a mi smo drugačiji. Mi smo imali kompletnu grupu Crnogoraca što je organizovalo pobunu spužu. Da vam kaže, oni su cipele bacali za ministra i pljuvali za njim. I kad je on došao u Mitrovicu, da mu pomogu, neki posao da uradimo, treba im neki cement i cementar, neki 500 ili to ono, to znam. Ja kažem, ministre, zaobiđete vaše. Kaže, ne poda mi na pamet, pa kaže, znate šta, pa oni cipele bacali za mnom, pljuvali za mnom. Ja kažem, gospodine ministre, ajde. Ovi se postrojili. A evo ga Bačević gleda, gospodin, sad je on gospodin Bačević. Ja kažem, ajde, presadite se. On je jedan po jedan, glavu dole. Jedan po jedan, glavu dole. Ministar došao kod mene u kancelariju, kaže, upredeće, šta ste vi njima radili kad oni ovako? Pa poštujete kuće, ja imam kući red, samo radno po kućem redu. Kaže, molim vas, dajte mi taj vaš kući red, odnesem upravnik u spuž. A pošto ja dobar se upravnik u spuž, on kaže, šta ti to meni poslao? Jer se tvoj ministar, kad je došao, oni su ga dočekali onako kako to sleduje. A on kaže, pa jevi ga, pa to su isti kući redu. Ja kaže, znam, ali čitaj malo između redova. Ti to čita sve što piše u kućem redu, ima to malo između redova. Tako su bili kulturni. I onda smo imali jedan slučaj sa Beograđanima, bio tu Milošević na čelu, njega su ubili čim izašao. Bio ti onaj grof i njega su ubili čim izašao. Mislim da je tu Stavrić bio, mislim da je tu bio još Italijan onaj, tako Italijan. I pita mene Milošević u prvenče, možda se potučemo sa Crnogorcima? To su dve grupe, to su momci, pastori. Još je Milošević. Nemoj da to slučajno se desi za vreme rada. I da se upotrebljava štangle, šaberi i ostalo. Znate šta vas sleduje? Kažu u prvenče, razumem. Nije prošlo dva dana kad vam kažu, evo, tukli ste Crnogorci i Beograđe. Ja ih postrojem. Tamo su Srbi, pet Srba, ovde pet Crnogoraca. Poštena tuča bila. Ajde, Milošević, kako je to bilo? Kažu u prvenče, nas Crnogorci predokitrili, nabili nam bruze na glavu i prebili nas. Znači, Crnogorci su ispeglali Beograđa. E, sad ćete i da vidite kako mi peglamo. Ovde Crnogorci, tamo Beograđa. Ispeglali jedne, druge, puca, bog, nebo, ovo, ovi se smeju. Ovi ćute, trpe. Onda peglaju ove, ovi se smeju. I ćelio tri dana. I posle četiri dana ja idem, najđem na Bačića. Kaže, Bačić, ovo jesi se popravio. Pa jesam, upreče, mi smo mladi, pa pustite nas. Nema više, nema više, ajde polje. Pomilovni ste. To se priča i to je tako. A kako stražar radi, iza njega mora stoji nazornik, iza nazornika načelnik, iza načelnika upravnik. Eto vam ga stražar Polić, koji je imao slučaj da osuđeni koji je osuđen za ubistvo, razbije ogledalo i sa ogledalom krene da ga udari u vrat. On je čovjek bio vičan u Beogradu, bio policajac, okrene mu ruku, ošine ga o zemlju, zove mene načelnik, vaspite službe, kaže upravniče, moramo suspendovati Polića, en udario je ovog osuđenika, šta je bilo, rekao, dobro, nek dođe Polić. Sad i on ovo gleda, trese se ovako da gleda. Rekao, Polić ujutru u 7 sati kod upravnika. Načelnik straže ga dovodi, on stoji na vratima, čak šire se tresu. Rekao, Polić, pakujte se ćebe i vija, pravac pritvor, on juži šumor. Rekao, sedite. Ja želim gospod Poliću, izvolite zakonicu. Ugleda. Zakonicu za visoko profesionalni obavljeni posao. Šta bi bilo da ste vi njega propustili sa tim staklom, došao bi do nadzornika.
Nazornik propustio, došao do načelnika, a načelnik pustio, dođi do mene. Izvolite zakonicu. Drugo, evo vam rešenje da vam dižem platu 25% kao stimulacija za ovaj mesec, a evo vam drugo rešenje, idete u Soko Banju kod Snežane Miladinović sa suprugom 7 dana da se oporavite. To se priča. A danas u centralnom zatvoru ili u skeli, ako straža udari osuđenika koji ga zajebava, mora piše izveštaj, dva iz izveštaja, njega suspenduju i mu da ga istere. To je razlika. Ja sam bio juče gostovo na Hepiju i pričao sam o tome. Onog momenta kad država bude tela da se obračuna sa svim tim, kao navodno što su ugrožavali državu, pa ja sam rekao na odluka, pristup upasno. Šaka jada da ugrozi državu. Pa zato i šta je država? Pa nisu političari država. Pa mi ovi se ljudi koji znamo da se organizuju. A tak ima jako mnogo u ovoj državi koji mi cenimo i predsjednika. I hvala gospodinu Vučiću što je napravio reda malo. Ali još više mora da pravi reda. I on i ministar moraju prvo praviti reda u svom dvorištu. U MUP-u mora da napravi. Ne može direktor policije kaže ja nisam znao, imam 30.000. Pa ko će da zna? Ko će da zna ako ministar nije znao? Ali predsjednik Vučić je human čovjek, on je njih pomerio tamo vamo. I dokle pomeranje? Dok mu ne dođu glave. Dok mu ne dođu glave, nema pomeranja. Jesi pogrešio? Dole. Smenjuj ga, postavlja boljeg. To važi i kod vas. Ne bude li vama valio novinar, vi ćete ga smeniti, uzeti boljeg. Uzet ćete drugo, koji je odaniji i pošteniji. Jer ako sam mnogo zadržen na funkcijama, onda počnu da razmišljaju i onda više nisu odani. Počinju da razmišljaju o sebi, šta će sutra biti ako dođe neko drugi na vlast, kako da pobegnu, jer oni se brzo prešaltuju, u svemu tome i 5-6 vrha odu, a ovi drugi su, evo videli ste kako su žuti prešli kod Vučića, tako će sutra njegovi preći tamo, on će jedan da budu u toj teškoj situaciji koji bi što smo bili pored Slobe. Ja sam dobro moj posao radio, ovaj dobro radio, ovaj dobro. Sloba nije radio svoj posao dobro i zato smo svi najbolji. Prosto rečeno, morao je da nađe metod kako ćemo da opstanemo i da pobedimo. Ja sam bio dobar upravnik, Bora je bio dobar to, ovaj je bio, Minja je bio dobar to, ona je bio dobar. Vrh je morao da nađe rešenje kako ćemo mi da pobedimo i izađemo iz te krize. Ja nisam bio predsjednik, ali sam zamerao predsjedniku što ne vlada čvrsto. Mora se vladati čvrsto. I to sam mu i rekao. Evo tu je Bora Dragulović, tu je Minja. Predsjedniče, morate vladati. Vladajte. Šta da radim? Pa hapšite Barabe čoveče. I to sam rekao. Neka su Amerikanci preko profesora, akademika, tako su i vrbovali da rade za nje. Ne trebaju sad o njima. Imaju trebaju kriminalci. Ti koji su u stanju, a i takvi su bili 5. oktobra. Zavrbovani, napali parlament, zapalili i napravili štetu. Kakav narod? Narod je bio u Vojvodini. Da nismo to uradili 88. Danas Vojvodina je druga država. Srbi u Vojvodini isto bi prolazili kao što su 1500 i neke godine. Isto bi to bilo sa Srbima. Malte ne bili bi nacionalna manjina. A u Beogradu, 5. oktobar, kako je organizovan? Pa ko je napao na parlament? Ko je pokrao parlament? Ko je zapalio? Pa ne može. Mora se utvrditi ko je to radio i taj mora da odgovara. To što ti šetaš, mitinguješ, sve to u redu, ne možeš da pališ, ne možeš da kradeš. To je situacija. Milošević je jedan od retkih koji je uhapsio svog ministra. Evo, vi znate, dakle, Savo Lajković, da. Ma nije njega Milošević uhapsio. Ma nije njega Milošević. Da ja vam nešto kažem. Sava je kolateralna šteta. Ja, kad sam vidio i kad sam Savu stavio pred sebe, bio ministar trgovine i onda je bio potpredsjednik kod Božovića. Da vam nešto kažem, Sava ima zadatak da ide da diže pare. I dižo je pare. I znam koliko je podigao. I znam kome je podelio pare. Da ja sad ne pričam. Taj gleda dobro ovo što ja pričam. Dobio je pare toliko na jednom mestu, dobio je pare na drugom mestu, dobio ovaj toliko, dobio ovaj toliko. Sava mi je spisak napravio. Ja sam ošao kući kod Jovice Stanišića. Evo ti ga. On gleda. Kaže, dobro. Otišu kod Slobe i Sloba je pogledao. Kaže, da, da, treba i sve kapsiti. Sve! Kad je pogledao spisa, ko je dobio pare? On je sam ovako, što to kaže, nešto je da mene sad vladu da rušiš. Moj druže, Sava je bio kod mene, suđen 4,5 godine, izdržao 3,5, pustili smo granje. Umro je pokojni Sava.
On je umro. I kad je on meni rekao, gospodine upravniče, kako vi rukovodite, vama Božović ne ide u koleno. Ali u mnogim stvarima je bio bolje od mene. Svakom čast, ja to cenim. On je bio tamo, da kažemo, kako tretiran kao ministar, kako su gledali? Kao i svaki drugi osuđenik. Samo tako. On je jedno vreme bio u ćeliji, posle sam ja njega prebacio u plan i analizu, pošto je diplomer, ekonomista čoveče, pametan čovjek, obrazovan. Ja sam ga prebacio plan i analizu i prebacio sam ga u komercijalu. I rekao sam, Savo, sad ćeš sve svoje veze da potegneš, hoću da pravim bazen na Kape domu. Nekad je bio bazen na Kape domu i to je pokojni upravnik Milenović zatrpao i se jedno dete udavilo iz naselja. I Savo kaže, nema problema, upravniče. Pozvaću direktora Elektroida, bio u to vreme Popović. I on kaže, Savo, nema problema, daću ti struje za 800.000. Zove ovoga, ovaj će dati ovo, ovaj će dati, ja bi bazen napravio. A onda su me zvali u opštinu i kaže, ti, pa daj, napraviš bazen na Kape domu, daj da ga napravim u centru. U Mitrović, ja kažem, jebete ga, dajte pare da krenem. Nisu dali pare. E, sad su ga napravili, kad je došao Nedimović za predsednika opštine, svaka mu čast, Nedimović je prva liga, momak koji je Mitroviću preobrazio i Mitroviću digao na nivo kao do sad nijedan predsednik. Ono što jeste, jeste. Ne pričam o njemu kao ministru poljoprivrede, to me ne interesuje. A ovo kao predsedniku imam pravo da kažem. Nedimović je to od Mitrovića napravio. Kao što je u Kape domu poznat bio doktor Milan Kostić, koga je postavio car Fran Josip, Milenović koji je bio prvi upravnik i tu se ja spominjem, a posle mene gospodin Aleksandar Alimpić. Ja bih te zaboravio. Znači, Alimpić posle mene. I nastavlja to što sam ja radio. A kako su prolazili oni koji su dolazili tu u smislu sa ratišta? Bilo je svedočanstvo nekog Duška Ercega koji je bio u zemlji. Duško Erceg je posebna priča. Bitanga i Lopurda, sad da me gleda. On je došao sa pričom, suđen je bio 5 godina, sa pričom da je on ustaš. On je jedini koji je rekao da je on ustaš. Ja kažem, ti si ustaš? Pa ovde su bili ustaše koji su ratovali sa nama u Vukovaru. I nijedan nije rekao da je ustaša. Doktor Kabosanac, koji je bio Njavro, bio je Marin Ridić Bili. Nijedan nije rekao da je ustaš. Svi su rekli da su prisilno mobilisani, da oni nisu imali kud, da su to morali, da su se odazvali na poziv njihove domovine i da vam kažem, oni kao borci bili su dobri. Nemoj da vam neko ovde priča da su Hrvati, ne, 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 oni su bili kao borci dobri, bili su žilavi, znaju za čega se bore. Doktor Kabosanac je bilo u Mitrovici. Iz Vukovara. Iz Vukovara. Ja neću da pričam o njoj, da ja nju satrem. Ona je posle bila nekorektna. Naši oficiri koji su je hapsili, bili su korektni prema njoj. Ona je zamolila da se njeni sinovi puste da odu u Zagreb. Otišli su. A kad je došla na suđenje u Hag, onda je lagala. A da vam ja kažem, doktor Gabosanac, nama sve živo otkrila. Ko je ustaša? Ko je ovo? Ona. Ona je to otkrila. Nisam teo u golom životu da je zaraze otkrije. Sve je napisala ko je ustaša, ko je zločinac, ko je ovo, ko je ovo. Doktor Kabosanac. I kako je pobegao Jastrab? Kako je pobegao? Ja sam sa Ljubišem Petkovićem prvi ušao u Jastrabovo sklonište i uzeo sam njegov šlem kao suvenir, a bio je tu jedan BMW, nebo plave boje, gledaju li to sada, nebo plave boje, blindirani. Da sam prvi put u životu vidio kako izgleda blindirano vozilo, kad ga je udarila granata od 150 mm, jedva ga je rasturila. Ovako debeli čelik sa strane, a prozori su ovako debeli bili. Jedna granata nije mogla da ga probuši. To sam vidio tada. I eto, taj pokojni Ljubiša zajedno sa mnom ušlo i kad smo ušli dole u podrubu, znači šta je to, to sve bilo minirano, jedva smo se izvukli. I onda je Ljubiša, on bio pukovnik, KOS-a, kontrolobešte službe, on je poginuo, mislim da je helikopter bio onaj Vuković general i Ljubiša kad su išli na Kosovo, zakačili su odlaz za banderu, za žicu i poginuo. Inače, svakom času bio je pravi čovjek. A na ratištu sam bio sa Šljivančevićem,
u kasarni, mi smo išli na Laslo, zadnja bitka tamo, Mrkšić, Mile Mrkšić, legenda, legenda, pravi oficir. I bio je tu još jedan musliman, Aden Bajić, momčina, kapetan, kapetan ili major, sad ne utašao. Celu noć smo mi pričali. I kad mu je trebalo da se pomogne, jer došlo je neko vreme da muslimani kao odlazili su iz vojske, on je mene molio da ostane u vojsci. Ja sam otišao kući kod Mrkšića, generala, on bio general, pukovnik, sve je bio, i zamolio sam ga, ako može Adema Brajića, muslimana, da ostavi. Jer ja sam bio sa njim u kasarni, on bio pravi oficir. Evo Bore Drakulića, evo ljudi koji su ratom, neka kaže kakav je Adem Bajić. Ja bih voleo kad bi se taj Adem meni javio. Jer ja sam mu pomogao. Nisam pitao jesi musliman. On je rekao, ja sam ovde od 15. godine. I neću da idem u Bosnu da ratujem za muslimane. Hoću da ostanem. Ali gardijska brigada valjda imala nalog da svi koji nisu Srbi, da to malo povlače se i da vodalje. Inače, sa Šljivančim bili smo ukoro zajedno. Vodio sam Ninu Brajovića. Nina ga je snimao, rekao sam, snimao onog velikog, viš koliko je 2 metra. I onda kad smo mi ušli u Laslo, vratili se nazad u Vukovar, u kasarnu, on kaže, vidi, dobio sam toliko telegrama. I dan danas smo dobri. I on je legenda. On je legenda. Pravi borac bio, pravi oficir. Naši su ljudi bili oficiri, čestiti. To je prva linija gdje se glava gubila. Ali Nino Brajević je tu. I Popov, to moram spomenem. I Popov, ne znam kao Miodrag. Miodrag Popov. Da, volio bi da ga, nisam ga dugo vidio, ali ovoga sam vidio. Da, gospodin Popov bi trebalo da isto bude skoro naš. E, da ga pozdravite. On je bio isto heroj. Pa ćemo vas povezati. Išao je na prvu liniju. Isto Nino Brajević. Na prvu liniju. Čovječ. Išli smo zajedno. I bio je jedan snimatelj, Nijića. Da li, uglavnom mi smo snimali, oni su snimali, ja sam bio tu. A šta vam je govorio ovaj Erceg? Je li on se žalio nekim bosansko-hercegovačkim novinama? Ne, sad vam nešto kažem. On je kao navodno diplomirani pravnik. Slušajte, mi u Kapetanu nismo, imali smo mi tu svoje dušnike i da vam kažem, jedne ustane kao što Kapetan mora da funkcioniše na bazi LOS-a, Lopovske obavezne službe. Mi smo znali šta Erceg radi i ja sam ga pitao šta si ti, ko si ti? On kaže, ja sam dobio nalog, idem da ubijem Martića u Knin, pa nisam ga zatekao u Knin, došao sam u Beograd, ali sam se ja povezao sa Acom Dimitrijevićem da saznamo ko je. Mo kaže, bi tam ga lopor da kaže, krao tu kola, je bi ga uzimao kola od ovih iz renta kara. Ali imao je ženu jako lepo koja je bila sa njim i čim su ga zatrulo, ne pobegla. Ja sam njemu rekao, Dušane, ovde su bili ovi koji su ratovali sa nama, nijedan nije rekao da si ustaš. Kako si ti ustaš? On je mislio da se mi bojimo te reči ustaš. Ja koji sam ratao sa njima i se slušao i se ja tebe bojim. I onda sam rekao, Dušane, budi ti pametan. On je za 5 godina kod mene 26 puta bio u ćeliji po 30 dana. Da vam ja kažem. I jedino kažem, Dušane, samo da ti kažem, pa da mi u vašoj državnoj bezbednosti, kako se zove, imamo naše ljude koji rade za nas i šalju nam informacije. Dušane, moraš da znaš da smo mi malo bolji nek što ti misliš. I sve to što ide iz Srbije i pišu koje kakva pisma, mi to sve znamo. A on je napisao jedno pismo i preko jedne naše Mitrovčanke. Gospodje Weber, ona je to iznala i poslala su u Zagreb na adresu, recimo njihova državna bezbednost, adresa Petra Petrovića. Ali ta adresa više nije bila. I to pismo otišu u Zagreb i vraća se nazad sa pečatom. Ne postoji adresa taj i ta. Ja sam dobio to pismo, ja tad intelektualno sam mi nadmudrujemo da mu kažem, Dušane, pa pola vaše državne bezbednosti radi za nas. On to kao ne može verovati. Pa to su razgovore, on si njega tučaš, pa 5 godina je to. Ja kažem, pazi Dušane, ta pisma što idu iz Mitrovice, što idu iz Beograda i ostali, to sve dođe posle nama. I on pušio da razmišlja. To je danas kraj priče. Ostavite ga 2 dana da se kuva, ne može da spava. Onda ga pozovite i kaže, ej, Dušane, javili ste nam se ovi iz Zagreba. Ima je nešto važno da nam kažu. Onda opet gostaviš 3 dana. Uj, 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 buka živa. I onda tako pričam. Eto, Dušane, neki naši se žale iz Kape doma, pa pišu gluposti. To nije tačno. Nisam dobio to pismo, vratno ću ga dobiti, ne znam. On umro od straha.
A pismo je kod mene. I onda na kraju kaže, evo došao na pismo, evo. I šta ćemo sad? Ne treba da ga tučeš. Upada u nesvest. Eto, došao, idi tamo, će ja bio 30 dana. Pa. Kad razmisliš, ne možeš sad nama, mi sve znamo. Sve znamo. Ajde, slušali, o, pogrešio adresu. I to se vratilo. Znate kako je to dirnuo? I on je otišao iz Mitrovice. Ali pošto je bila Magdina grupa kod nas, bio je Šinković iz Subotice, on ode sa ovom iz Mitrovice, za koju se kao navodno ženio i bio je kod nje u Mitrovici. Kako se ime, ali znam da je bila Weber. Lepa zgoda pa ušla. I odu kod Šinkovića kući, kod njegove mame, i tu izlažu mamu za 500 maraka. I odu u Hrvatsku, i ode kod novinara Globusa, upiči po Srbiji, po Kape domu, po meni, imao je moju vizit kartu, pa on je to tamo dao, Globus napisao da 3-4 strane, i mi lepo napišemo dopis uredništu Globusa, da i pozivamo da obiđu Kape dom Sremske Mitrovice. I pošaljemo dopis Hrvatskoj ambasadi, da pozivamo njih, da oni dođu da vide kako se ovde izdržava zatvor. To je međunarodni zatvor. I tu su bili Trašković, Radanović, Variček, Marić, tu su bili špijuni koji su kapšeni kod nas, a vojna lica radi za Hrvatsku. Dušan je otišao, vratio se nazad. Ovi ga ukapsili, dotrali ga ponovo u zatvor. Pošto je on je strašno bistar. I on je se bio tu narobio sa ovima što su ubili onog Pukanića, kako to ne zvao. Ivo Pukanić. I on je iskonstruisao priču da je taj što bio u zatvoru, da je on to njemu pričao, da je on to ubio i sa Dušan vidio šansu da ga pusti iz zatvora. I on je iskonstruisao on pričao, prijavljaju se kao zaštićeni svedok. I ovi iz Hrvatske da čekaju da neko dođe laje. Da laže. I on je to izlako, njega se izljavi, odveli u Hrvatsku, hajde u pičku mati. On koji nema veze, on iske, to je, vidiš, kad takav treba, takav bi mogu da laže za svakoga. I šta biva? Došao je ponovo u Mitrovicu zatvor. Lopo, ostane lopo, i tu nema šanse, mora se vratiti. A inače, da je bistar, jeste. Da je pametniji, od 90% tamo bio pametniji. I onda kad sam ja, im broj, hajde Dušan, aj sad nešto da govorim. Vidim ja da je tebi dosadno. Aj sad ću te postiti da budeš poslovođa u štampari. A tu su bili Čoda, pa celo na novosadska ekipa. Kako će onda rukovati njima? On, Hrvat koji se pravilo strašao, ovo je Srbe, da boš sačuvaj. On je mene molio upravniče, vratite me. Dobro. Vratim ga i pošaljem ga u jednu sobu, bi bilo 20, valjda, osuđenika. Romske nacionalnosti, ako ovaj sad malo upoznaš kako Srbi izgledaju, ja vi nazovete ciganima. On je bio tu. On je molio, klečio, da ga izvadim iz te sobe, da ga ostavim u ćeliji. A stvarno, kad prođeš pored njegove ćelije, to je bilo dotarano, nameli sam uvek bio obrijan. Ono što jeste, to se mora kaži. Prema tome, mi smo sa njim imali tu igru nadmudrivanja, ali bili smo pametniji. A koliko vam je trebalo da nekog tako slomite, po znacima navoda, kad dođe pa želi on da zavodi red? Ma nema tu reda, čoveče. Ne može niko da zavodi. Pa evo sad ste spomenuli jednog koji je tu iz Beograda, koji ima i moju ekipu koja je bila za obezbeđenje. On je došao, ja sam rekao, pazi, to što ti sad pokazuješ, sad nemoj da ga Dušan, da pokazuješ tu, ima on tamo značke FBI, ne znam ja šta sve ima. Izdrži tu kaznu, čovječe, bio suđen čovjek za ubistvo, 5 godina. Nije vredio. Dakle, Dušan je cijelija, 30 dana. I on je bio 30 dana. Onda opet, pađe, on je bio intelektualac, bio je za njih mozak tamo. I opet, dakle, Dušan je, opet grešiš. Opet cijelija, 30 dana. I kad je on shvatio da kod mene nema igranja, onda je bio najbolji. Onda sam ga prebacio napolje, radio je, bio dobar, vredan i kad je izašao, on mene zove upravniče, dođite kući kod mene, moja mati vas zove, moja supruga, ja i moj sin Slavko smo bili u Beogradu i on se javio, kažu, znaš šta, mi smo kod hotelu Jugoslavije. Poslao je vozio po nas. Ljubili smo se, grlili smo se, ljubo upravniče, da vučamo. I sve to tako, ali ja sam bio korektan. I on kaže upravniče, pa što ste me dabili u ćeliju? Ja što je Dušan, ne, jesi zaslužio? Pa jesam, aj zdravo. I ostali smo i dan danas dobro. I ja ga pozdravljam. Vrlo bistar i pamet. Sad je doktor. Znate kako preziva? Nekad bude samo Dušan.
Da bude dušan, da. Da. A Željko Raznatović... O, Željko je moj drug, sa ratišta. Željko je dolazio u Kape dom. Prvo smo se sreli u Hajatu, bio je sa Begom Vujčićim, pokojnim, legendarnim Begom, iz Gline, jer sam ja otišao na Baniju. I od Bege u kafani smo formirali udruženje, napravili smo mi to što smo napravili i tako dalje. Sve to funkcionisalo. I Arkan je prošao, dao mi vizit kartu, ja njemu moju kartu, posetit ću vas u Prenčekar do ovo. I evo, jedan dan dolazi Arkan, dolazi mi Bega. I mi smo tu lepo družili se, istikali se. Obišao je svog vojnika, jednog mačijara. Obišao je svog kuma, Mimu Jerkovića. Pa je onda... A tako, obišao je ovoga ministra UČK Kazaraja i rekao, gospodine ministre, ja sam Željko Raznatović Arkan, komandant te garde, došao sam da se obiđim, donio sam poklone. Nadam se da bi vi mene obišli, da sam ja dospeo u vaše zatvore. I to je tako bilo. I tu smo se istikali, ja sam sad on ne zove, dođem kod njega. Ja dolazim kod njega i nosim slike i kažem, donio sam ti slike rudar. Kaže, vi znate, znam se već šta sad. Ja njom kažem, Željko, a ovi mu komadant. On meni nije bio komadant na ratištu, niti je on meni bilo šta, mi smo se sreli, zadnja bitka u Laslovu, on je imao svoju liniju, mi smo išli svoju liniju, zdravo. I on kaže, znate, znam. Jer meni je načelnik savezne udbe za taj terorizam, Miloš Milutinović, sve ispričao o Arkanu i njegovom mocu koji su ga sa 12 godina tražili da ga uzmu po svoje, mali je bio opasan. I on je dobio zadatke, radio te zadatke, dobije zadatak, dobije pištolj, vrati to, dođeš ovdje, dobiješ. I kad je završio, rekli su nazad, dobio je 300.000 dolara i rekli su da kupi škola. I on kupi ko? I napravi to neki prekšaj i inspektori mu dođu kući i on ustane, on puci tamo jednog i drugog, šta je to bilo, i njega zatvore CZ. I sad tu odjednom, ej bre, on je neki visok oficir bio debel, savezni udbe. I ovi savezni udbe ubiše se da se objasni da je to njihov čovjek, da on je sedio pod upravnikom u kancelariji par dana dok je to nije i saglasilo. I on je pušten. I on to, ja njom kažem, rodar. Tako su ga zvali, da će to niko ne znao i njegovi. Ni Bega bio sa njim stavno. Evo ovaj Ulemik i on je bio sa njim stavno. Ali nisu znali to. Arkan je bio peto čelo za njih sve. Vrlo bistar, vrlo pametan, dobar borac. Dobru vojsku imao. Dobro opravljenu vojsku. To što može da se kaže. Nisu pravili probleme. Nisu pljačkali, nisu krali. Kao što se govori. Ne, nije tačno. Vi njegov koji nikada vidite, koji pogreši. On ga veže ko kera za lanac, da bi ga kući to tamo. Nema šanse da je kod Arkana neko mogu da napravi. To je istina, ja to znam. A to što se oni pri Arkani ovako, to je druga stvar, mene to ne interesuje. Mene je pitao ovaj, bio je akademik Mihajlo Marković u hotelu Morovica, i pitao je taj načelnik, šta vi mislite od Arkana, šta mi? To što ja znam, ja ga znam sa ratišta. Ja ga znam, dalje ne znam. Ja ne družim se sa njima, moja sfera, druga politika. I kad sam rekao da ja to razdijenjam, ovo je politika, ovo je ovo. On kaže svaka čast. Kaže, on je nama bio dobar. Za državu to što je uradio, mi smo to ocenili i to dan dana se kaže pošto je. Inače, sretali smo se tu redovno u Beoradu, kad je bilo bombardovanje. Kaže, jebem ti sunce, ovi naši ginu na Kosovo, ja treba tamo, rekao mi Sloboda, ne mrdim iz Hajata. Svako večer u 8 sati moram dođi u Hajata. Zašto? Pa da me strani novinari vide da sam ovde. Da nisam na Kosovo. Tako sa te strane ovaj... A što mu nije Sloboda odao? Pa nemoj dao Sloboda zato što bi bilo odao paravojna organizacija, ne znam ovo, ne znam ono. On je morao bude u Beogradu da svako večer 8 sati bude u Hajatu da ga vide strani novinar. Tu je bio ovaj CNN-a, BBC-a, Reutersa. Ko tu bio jedan... Tim Bradley. Tim Bradley bio ovaj iz CNN-a. I ja sam imao tu priliku i da upoznam. Da li je bio... Kako se prezivao taj iz CNN-a? Ne. On je ženio našu jednu, što je njena mati bila u ambasadi u Siriji. I mene je zvala Mira Danjak Polak i rekla je, gospodine predsedniče, vas je na konferenciji za štampu napao muslimanski ambasador Šaćir Bey, da ste vi u Kape domu sarađivali muslimana.
Pa ja kažem, gospod Jero, kakve mi veze imamo s muslimanom kod nas, ne možeš mačku da zakopaš da ljudi ne znaju. Kaže, ja moram vama da pošaljem, i ona pošalje gde ste i novinar. To bio si BBC, pa bio je taj CNN, glavni urednik CNN-a. I on meni kaže, gospodin Pranoviće, vi više ličite na svetskog menadžera. A ja kaže, gospodine. Poslije on bio dobar sa Goranom Matićem. Sveći tako, kaže. I ja kažem, pa kako sad jedan upravnik u Srbiji treba da izgleda? Pa ja sam pristojno obučen, tako treba da izgleda. To što sam ja takav. I on meni kaže, a da vas nešto zamolim, nemoj da dajete ovima intervju. Ja kažem, što? Kaže, ja imam 5000 maraka, ako je ekskluzivni intervju. E, ja kažem, gospodine, pa vi ste rekli da ste ja svetski menadžer. Pa kaže, ličite. Pa šta ja od toga onda imam? Ako sam ja menadžer, ajde se dogovorim, ja vama dajem, šta ja od toga imam? On se smio. I tako je bilo. Kod mene je došao pokojni ovaj, što su gubili, novinar taj. Kako zove? Slavko Ćuruvija. E, Ćuruvija dolazi kod mene i pravila se serijal o osuđenicima. Slavko je bio vrlo bistar novinar. I on kad došao kod mene, ja sam ga lepo dočekao, tu sad ne pijem, ne pušim, tu je voće. Ali je bila slika Slobodan Milošević. I on onako kaže, a kad će onaj doći kod vas u zatvor? Još on koji pokaže na sliku Slobodan Milošević. Pa ja kažem, doći će i Sloba kod mene u zatvor sad kad budemo pravili 105 godina postojanja KP doma, jer za 100 godina svi su bili, od potpredsjednika vlade, Ratka Markovića, Milutina Stojića, Pankova, Kertesa, Oskara Fodora, onda bio je ministar pravde Markićević, svi su bili, sem Slobe. I ja kažem, pa doći će Sloba kod nas u zatvor kad bude 105 godina. Pa zašto? Pa to je državna institucija. I mi smo to lepo obišli kapeljom. Ja sam bio pozvan u Izrael na 50 godina države Izrael. Ja sam sedio sa Natanjakovom, Vajcmanom, Ehud Olmertom, čak sam dobio ono da sam hrišćanski hodočasnik i da budem ono hađi. Aj zdravo. Sedio sam i bio sam gost, kada ne kažem ko je mene tamo dočekao. Uglavnom, obišao sam ceo Izrael, Jerusalim, muzej Javašad, obišli smo Jafu, ali tu našao se i Živković iz Niša i Mihajlović. Zoran Živković i Dušan Mihajlović. Ali pošto se Mihajlović znao, da, on me kaže, šta ćeš ti sad ovdje? E bre, vidit ćeš gde će mene da smeste u kongresnoj sali, a vidit ćeš gde će tebe. Mene su smestili, tu je vlada Izraela, prvi red. Natanjahu, Vajsman, Ehud Olmert, svi ostali. Dva čovjeka iza leđa. I ja sam sedio Natanjahu bliže nego. I potem on. A ja njemu kažem, e bre, di si ti u 330. redu. I još smo mi tu, pa bilo je tu u šale. I gledajte, mi ulazimo u autobus. Idemo da obiđemo u muzej. Ja mašam. I mi to obiđemo. Ja sam znao, ja sam sedio odmah iza šofera. I vidim ja da je to pun autobus bio kad smo došli tamo. Ali mi smo došli tamo u muzej, znači šta, tu Jevreji doterali, da ne kažem, iza slanika japanskog cara da kleči. Nemački predsednik države tamo kleči, bre, šta je vama? Jevreji to su uradili, bo šta čuje. I mi ulazimo u autobus, ja ulazim u autobus, vidim da tu fali jedno 4-5 ljudi. A Živković, onako mali, kaže šoferu, taraj, i ovo je sad u brzinu kren, i ja ustanem, i ja kažem, i ovde se neko pita. Stani. On stane. Ja kažem, dok svi ne dođu, ima da krećeš. Kaže meni Mihajlović, jesi mu jebo, mom, kaže, ne sme da pisne. Bi Živković, meni bi dobro. Šta će on meni da kaže? I tako smo mi to bili u Izraelu, onda je to bilo cela ekipa i kaže meni Zubarka, kako se zvala ona Zubarka što je bila Jevrejka i ona nas je pratila, Klara Mandić, šalimo se, ali Mir Adanjak je rekla, to ona sad gleda, gledaće, kaže, kad uđete u Jerusalim, u stari grad, kaže, sa leve strane imate čovjeka sa devojčicom, sa brkovima prodaje neke kifle, idite kod njega i kažite da sam ja poznao. Ja onako sam ušao, stvarno čovjek prodaje kifle. I ja kažem, dobar dan, dobar dan, poslao Mir Adanjak Polak, dam se jaj. O, gospodine, skida, kesenju,
On je mene pratio svo vreme. A evo ti Klare, Andić, i ona kaže gustom trivom, ako ja skočim na vas, nemoj da se branite. Kao, da me saštite, jel? Pazi, ja sam tu jedno 10-15 ljudi iz obezbeđenja, puška me prati. Ja kažem, gospođo Mandić, Klara, ma skačite vi na mene odmah. I šalili se. Eto vidiš, tako ti je to bilo, ja sam tamo bio u tom Izraelu. I onda su kod mene dolazili. Jer u Kape domu su bili dvojica iz Kern organizacije, to ste čuli. Oni su bili oficiri NATO. Sad zvaćemo i Steve i Prat, da im ne kažemo prave imena. Ajde. Mene je zvao naš vladika Sremski. I kaže, gospodinče, možete da me primite, ja ga primim. Vasilije. I on kaže, gospodinče, ja sam ovlašćen od strane vlade Australije s vama da pregovaram oko ovih špijona. I ja kaže, gospodinče, vladika, pa ja znam da ste vladika Sremski. Kakve vi veze imate sad sa ovim? Kaže, ja sam državljanin i građan Australije, a oni su državljanin Australije. To što su oni u NATO-u i to što oni, oni su visoki oficiri njihove, da ne kažem čega. Ali su kod nas mladi. I kad su to sve lepo, kako su vladika, pa ima tu NATO ambasador. Nije prošlo dva dana, evo ga, ambasador Australije, zvao se Lamp. Mršav, dolazi sa jednom vašom advokaticom, jako lepa i zgodna, Milica Brebanović. Milica, ja mislim da je Milica. Brebanović je sa njim i on meni kaže, gospodin Frenče, ja sam došao da obiđem, to je vaše pravo, imate pravo da obiđete vaše građane. I tu je bio razgovor, kako bi oni bili da mogu da se puste. I još što, pašte, sve je moguće. Oni su uhvašeni, kod nas su uhapšeni, oni su kod nas osuđeni, pravoslavno osuđeni. Šta će oni sada? Pokazali smo svetu da mi možemo špijone da razotkrijemo. I on kaže, dobro, šta vi predlažete? I ja njemu nešto predložim. I on kaže, pozvaću vas sutra u ambasadu da jedete kenguru meso. Vrlo rado. I mene zovu u ambasadu da dođemo dva sata. Ja uzem Mileta Dragića. Kažem, oj Milo, ideš samo tamo da jedemo kenguru meso, možda ćeš nešto dopremi i da prodaš. I on meni kaže, gospodin Braniče, vlada Australije je saglasna sa vašim predlogom. I jebate, nikog ja nisam pitao. I ja onda zovem šefa kabineta, Gorana Milinovića, ja kažem Gorane, ja te sad pozdravljam, ja kažem Gorane, u subotu u 12 sati da si došao na Palić, u vilu Dede Ora, u kabinet gospodina Gojka Svitlice. A nemoj sam da dođeš, povedi tu tako na Kulensku. Znam ja da ovo prislušno odelenje to radi, Frenki to dobro radio. To mi posle prebacio kad sam kobasice nosio kod Milošević. Kaže, nosiš mu kobasice, jel? A one neće paprene. Ja kažem, pa je li ti slušaš predsednik? Pa kaže, predsednik može i da pogreši, a služba ne može. Oni su tad slušali predsednik. I Gorane je došao, sad Gorane, ambasador, prihvata tu. Sa slobom moj razgovor. Za državu Srbije veliki interes. I on kaže, sutra ti javljam. Sutra dan, zove me da dođem na Bakus. To je splav iza hotela Jugoslavije. I kaže, predsednik je saglasan. Mi je prošlo 5 dana, stiže meni depeša. Predsednik vrši pomilovanje. A pre toga, zovu mene na večer u Kajat. A ja idem tamo na večer. Ja sad da ne pričam šta sam vidio, to ću reći posle. I kad je to sve tako lepo završeno, mene je Lamp zvao da dođem kod njega, pošto on završio misiju, odlazi. Odlazi za Ženevu i on je bio jedan od glavnih igrača te cije, ovam onom bi dobi za tato uradio. On je to uradio, mi smo to uradili, svi zadovoljni i kaže meni vladika Sremski. Pošto su me pozvali na svetosevski bal, Mordni kaže, gospodine Prenče, vi ste jako popularan čovjek bili u Australiji u to vreme. Još ja mislim da sam uradio veliku stvar za državu Srbiju. Jer ako nešto uradiš za državu,
A to je naš interes, a vidim da bio i njihov interes. Pa se to lepo poklopil i svi su tu bili zadovoljni. Prema tome država Srbija je eto imala interes, a on je bio tu jedan od retkih ambasadora koji nije pobegao iz zemlje kada je bilo bombardovanje. I zvao me da dođem da budem njegov gost u Švajcarskoj. Šta ću ja s vama? Imam ja tu slike njegove, sve ste mi to vidjeti kako to izgleda. To je tako bilo, ali vrlo su sposobni i dobro znaju što će. A i mi smo izgleda u svemu tome dobro prošli. To je po tom pitanju šta bi još moglo da se... Da, a Klara Mandić, eto, kako je... Klara Mandić je bila legenda, ona je bila legenda, ona je nas dočekala u Izraelu i to je, pazite, ona je bila visoki oficir te njihove službe i ona je meni rekao otvoreno, ja sam zadužena za vašu bezbednost i to je tako, dobio sam ljude naoružane, nema nabijaš onu kapicu i ideš i vi ga vodete tamo gdje smo sve išli. I posle je dolazio jedan od rukovodioca te njihove službe kod mene u Kapedom i on mi kaže da je rođeni Novosađanin i da je posle rata bio partizanin, otišao u Mađarsku da ubija tamo te koji su pobili njegovu familiju. I onda ga je Tito osudio na 6-7 godina, robio, bio u Mitrovici i onda je posle kad izašao, otišao u Izrael i tamo je postao visoko oficir te njihove službe i došao je kod mene. I onda smo tako razgovarali, pričao mi je tu što šta i mogu da vam kažem da se nastanio u Banja Luku i on tamo živi i tako. Imali smo mi kontakte sa svakakim. Da, ali Klara Mandić je ubijena i sad mnogi prave zaveru od toga. To ja ne znam, to meni nije poznato. Da li je ubijena, da li je, ne znam. Ne znam, ne mogu da kažem, samo znam da je bila odana Izraelu. A Izrael jako dobro zna da nagradi svakog onoga koji je malo učinio za njih. I kad sam ja rekao, Mir Jadan je Polak, i ona je rekla meni da ću ja biti pozvan na proslavu 50 godina države Izrael, ja kažem, gospođu Miru, pa šta čim sam ja zaslužio? Ona kaže, oni znaju vaše zasluge. Kraj, nema tu. I meni je jako žao što ja Mir Jadan je Polak nisam pozvao Kapedom, da bude moj gost i da ja sa njom obavim razgovor, jer ona je mene ispasla tog muslimanskog ambasadora Sači Bej, poslao je tu ekipu koja je snimila, ja se to rekao, kakve veze ima Kapedon sa tim. Da, on je rekao u Ujedinjenim nacijama da su tamo muslimani iz Srebrenice, da su od vas u zatvoru. Da, da. Ali mi, pazite, ja nemam CNN, ja to i ne gledam, a mi je regledala, ja me to poslao. Kako su ti ljudi uopšte dospeli u zatvor, ovi oficiri kojima ste rekli da nećete se pokriti? Pa, da ih zovemo, ste vi prat, oni su radili na Kosovu. I oni su snimali naše položaje i tog momenta snimi položaj, šalje gore i sutra dan bombardovanje. Prema tome, oni su prošli, došli i Košida na teritoriji Sremske Mitrovice uhapšeni su. Služba državne bezbednosti uhapsila, saslušala, napisala prijavu i oni su lepo osuđeni 12 i 13 godina, jedan 12, drugi 13. I iz razgovora sa njima, kad ste rekli, dobro, kad ste vi tako pametni, kako ste vi uopšte dospeli u zatvor, kako ste dozvolili da vas neko otkrije? A oni kažu, peto, bila je jedna gospođa sa nama, koja ovde, ovom srpskom narodu, drži predavanje kako je NATO spas za Srbiju, ona je njih izdala. Ona je bila sa njima u džipu. Oni su nju doneli i ostavili pred stan i krenuli su prema granici. A ona je izdala. I oni kažu da su oni izdani od strane nje. Onda sam ja jednom gospodinu, koji je glavni urednik jedne televizije, rekao, dosta mi je više da je gledam na televiziji i da se vamo pretvara da je visoki saradnik NATO-a, da sve živo podređuje tome. U stvari, ona je otkrila tu dvojicu visokih oficira. I rekao sam, kad bude sledeći put kod tebe, ti ćeš samo da kažeš, svi mi ovde što sedimo, radimo za vojnu obaveštajnu službu. I da učutiš, nije reći da ne kažeš više. Onda ćeš da vidiš kako će ona da reaguje. Da, ona je reagovala, izgubila se, jer je razotkrivena i od tog momenta više nema priče one što je nekad bilo. Kraj, da ju ne kažem ima. Da, promenila je malo ploču. Promenila ploču jako mnogo. Jako, sad je iza Vučića, iza ovoga, iza onoga,
razotkrivena, braća više ne cene to njene priče. Priča je priča, a stvarnost je ta. To su mi ta dvojica rekla, da je ona bila sa njima u džipu. I onda su je to. Da, a vi ste, vas su i optuživali između ostalog da ste za novac puštali teroriste iz zatvora. A kako to može? A kako to može? Kako može da pustite nekoga ako ne dobijete spisak osuđenika koji se puštaju? Ne možete vi, čovjeka kad ste primili, vi ste ga zadužili. Ne može, to su budalaštine. Ne može to tako. Vi morate iz ministarstva pravde da dobijete BFL da se Petar Petrović pušta. Ili da se pomilovo, to. Ne može upravnik, nema ta ovlašćenja. Upravnik može, ukoliko je neko osuđen, 3 meseca ranije da ga pusti, da ide kući. Ne treba mi saglasnost ničija. Ja sam svakom borcu koji je bio na ratištu i dospeo zato, rekao, imaš od mene 3 meseca, ideš kući ranije. Koliko god da si osuđen, imaš moja 3 meseca. To je moje pravo, jer sam ja bio na ratištu i ti su ljudi ratovali tamo. A to što je on dospeo u zatvor, što nije vratio pušu, što je donao bombe, što je ovde ubio, kao Magdina grupa, kao ubijali Ustaše. Pa što ti ubio Ustaše, da si ubio tamo? Ti ubijaš, u Subotici ubijaš dečka, ideš u Mađarsku, ubijaš, kojeg ubijaš? Prema tome, cijela ta grupa bila kod mene. Prema tome, neki su bili korekti, evo taj Šekarić je bio korektan, njega se mi pustio i otišao, više se nije vratio, javio mi se, kaže, Šekariću, pa smo se dogovorili da se vratiš. Kažu, upreče, 2 puta ste me pizdali da se vratim, ali 3. put niste. I nisam dao reči. Kažu, dobro, vratit ćete, kad baš nam bude odgovarano. Posle se ga uhapsili, vratili i pre par meseci bio je kod tog Dušana našeg i on javlja se meni i kaže, gledao sam vas i sve je istina, samo nije istina. Ja sam rekao, da li moj tata ginekolog ili pravnik, ja ne znam, ali znam da su dolazili kod mene. A kako su se oni ponašali u zatvoru? Vrlo, vrlo. Nema, tu bio je Zenica sa njima, Petrić. Nema tu diskusije. Upravnik je u zatvoru, bar ja sam tako bio. On je bio tamo zakon, on je bio tamo država. I kada upravnik ulazi, onda na 300 metara staju mjeru. A kada ide stražar, i ja moram da stanu mjeru. Upravnik je stavio za straže, straža je radila ozbiljno svoj posao, vaspitna služba, svi su radili kako treba. Svi su, morali su da radi. Nema drugog. A u zadnje vreme, posle 5. oktobra, sede tako, dignu noge i prave spisak koga neće da vide od stražara u krugu i prolazi upravnik, kaže, ko je ovaj? Pa kaže, to upravnik. To govori, ko su upravnici bili posle mene? Koliko je prošlo? 7, 8, 9. Došlo je sad pravi. Aleksandar Limpić, pravi upravnik. I kad sa njim razgovaraš, vidiš da nastavlja tamo gdje sam ja stao, tu je on krenuo. Ovo je bio propast. Od 5. oktobra, dolazak žuti na vlast, izdajnika. Da sam ja mislio, stvarno sve sve da krenu. Onda sam vidio kako oni ne znaju. A onda sam... Nije to da ne znaju. Oni su jako dobro radili to za čega su instalirani. Sve su upropasili. Pa jeste vi nekad čuli od njih, od tih ministra da neko priča o privredi, o poslu? Pa Vučić svaki dan priča o privredi, pa država živi od toga. Ja sam bio 3. izvoznik u Sremu, Kapedom, Mitrovica. Međunarodni zatvor. Posle toga, to je sve popadalo. Dok nije došlo. Sad novi upravnik. Prema tome, to njih ne interesuje, ni država njih ne interesuje. Njihove pare, njihove pozicije i sve ostalo. Ali čudi me što tu niko ne pokreće pitanje da se utvrdi ta odgovornost. Sve su rasprodali, pokupili i ništa toga nije nastalo. A se dešavalo da traže da se pusti neko ko je pravio problem kod vas, a da se pusti, evo, pominjan je i pomoćnik ministra pravde, Zoran Stevanović, da je on puštao tako... A Zoran je mogao da... Pa ste, oni su, kad su tražili, oni su slali meni dopis. Zoran Stevanović je slao dopis da se pusti taj. Dobro, mi smo onda to puštali. Ali mora zvaničan dokument države Srbije, čoveče. I Zagulje, ministarstvo pravde, pomoćnik ministra, da se imaju pustiti te i ti u roku 24 sata pusti. To je to. Nije Zoran tu. Nemoj sad da misle da je Zoran nešto tu petljao. Nije tu petljao. Ali da su neki petljali 5. oktobra kada je Osel pobegao. Taj narkoman koji je suđen, on nije bio narkoman, on je bio čovjek koji radio drogom. On je tu suđen za 150 kila droge.
I pokušali su oni, dok sam ja bio upravnik, da neki način da se nešto vidi, mogu li oni da plate Dom pobede? Ma nema šanse. Ali, posle odlaska od mene, on je pobego, navodno, iskopo ispod zida, što je nemoguće, jer 2,5 metara je zid pod dolu voda. On je pošten da pobegne. I otišao. A moja komšinica je odlazila u Ljubljanu i šila je tamo zavese i on ju pita, gospodje, jeste vi Sremski Mitrovice? On kaže, da. A vi znate da ima tamo kapetan? Kaže, kako ne bi znala, pa živu u tom naselju, zove se Pičkovac. A kaže, znate vi za Trivojkovića upravo? Kaže, kako ne, on ima kod mene u drugoj ulici tamo. E, kad dok je on bio, nije bilo zajebancije. Posle njega, skupo ima koštalo to bekstvo. Znači, on je to platio. Batić je bio ministar, a upravnik je bila Olivera, Jelkić i ne znam ko tamo ostalo, pa to nije ni bitno. To kada je bila ono... Olivera je bila negdje gdje je bilo u Francuskoj. Koliko njih četvorice je pobeglo? Pa pobegli su ti koji stjeli da pobegli. Znači, Olivera tu nije bila, jednostavno ona je bila u Francuskoj kad se to desilo, ali bilo je ti drugi koji su radili to što su radili, ali bez Batića to ne bi moglo ništa. Batić je bio makar. A oni su pobegli iz zatvora dok ste vi bili upravnik, je li to bilo moguće? Ne, neko pokušao. Niko nije pobegao. Dok se ja bio. Pa pokušali su neki Rumuni, ali smo ih pronašli sakriveni u ventilacijone cevi. A znate kako smo ih pronašli? 3 dana smo ih tražili. Ne možda naćemo. A ne mogu preko zida da pobegnu, mi smo imali tako obezbeđenje. Onda sam rekao osuđenicima, ajde vas 3, imate zadatak da ih pronađete. Zašto? Pa zato što ste vi osuđenici i znate kako bi vi sakrili se. I oni su ih pronašli. Pronašli su osuđenici koji su daju, di bi se oni sakrili. Oni su ušli u ventilacijnu cevi. Kad su izašli jadni bog, neboj žedni i gladni, crni, kod da su iz očaka ispali. I kako su prošli onda? Pa kako su prošli? Poskoro strunje. Pa šta sad bi niste? Pa nije bilo tu igranja, to su ozbiljne stvari. Prvo se moraju otirati kod doktora da vide su živi i zdravi, što vam je 3 dana vode nisu videli. I 3 dana i gladi. Moraš da vodeš računa da budu živi i zdravi. Ćelija, pa sad šta ko dobije? Bilo je, neki su govorili, ne znam, 150 palica po čoveku, pa sekli žiletima. Ma to su, ne, ne, ne. Bilo je oni samo porođivanja. Eto, taj Rakac Ivanović, on se povredio tako što je isekao ruku ovde, isekao je grtan. I onda su mene zvali u noću u 2 sata. Ja kažem, on leži dole u krvi, mislio sam ima 100 litra krvi. Ja kažem, dobro, šta si to radio, Rakac? Što sad tebe da spašavam? Pa nemaš ti mene plaši, čovječe, ja sam bio na raptištu, ja sam se nagledao krvi. Ja kažem, moj Ivanović, sad ćemo te spasti i više nećemo. Zapamti, pustit ćemo te. A kož da se ubiješ? Nemoj sečaš grkla, seci ovde. Kož da sečaš vedru? Nemoj ovde, bre, seci ovde. Ti još da se zajebaš sada? E, ne može. I onda on vidio da sam ja veća zver od njega i rekao, upreče, ja vidio da sam i veća zver. Ja hoću da idem odavde. Još moram. I tako su se lepo pozdravili. I tako lepo on govori na televiziji i gleda ga 600 ljudi. I misli da sam ja zver. A u stvari, on je zver, on je 4 ljudi. Ubio je devojku što neće sa njim. Pobio njenu mamu, pobio i ovoga, pobio onog, pa šta njemu bilo teško biti čovjeka? I šta sad vi očekujete posle 35-6 godina da je on upravo? On se nije žalio ni na sudije, ni na ove upravnike, on sad na mene se žalio. Zašto? Kod mene nije bilo curik, već napred. Osuđeni kad krene prema vama, jedan korak, ako vi napravite korak unazad, vi ste gotovi. Vi ste gotovi. Osuđenik mora da zna vašu snagu. Ja sad znam kakva je vaša energija. A oni su znali kakva je moja. Nema curika. Mi smo tu. Mi smo država. Ja sam visoki državni funkcioner bio. I to se mora poštovati. Država Srbija je ozbiljna država. Zatvori su ozbiljna stvar. A da to može da potvrdi vaš advokat. Borović je stalno... Borović. Da, Borović. On je stalno napadao i državo i pravosuđe napadaju u parlamentu. A pošto je bio predsjednik odbora za pravosuđe, on je pozvan u kapedom i došao je danas obići. Tu je raport predan, to obišao je kapedom. Kad je sve obišao i vidio proizvodnju, i vidio krevete, vidio pavijone, vidio to čistije nego u bolnici, on kaže, ovde menjam mišljenje o zatvorima u Srbiji.
Ja kažem, gospodinu Goroviću, potpišite to u knjigu utisak. On kaže, vrlo rado. I kaže, dana tog i tog, ja, advokat Borivoje Borović, predsednik odbora za DNDD, potvrđujem da ovde menjam mišljenje u zatvoru u Srbiji. Hvala lepo. I mi se nađemo se posle dugo godina, ako nije 20 godina, ima 15 godina, na sahrani kod Mrguda Milanovića. To je bilo tamo, da li tu, u Banovci. I Borović je bio sa suprugom. I ja mu priđem i Bog zna kako se ispozdravljamo. I ja kažem, gospodine, da li se sećate šta ste zapisali? Kaže, od reči do reči. I ja kažem, gospodin, ajde kaže šta je napisao. Kaže, ovde menja mišljenje zatvora u Srbiji. To je to. On, prema tome, mi nismo se šalili, to je međunarodni zatvor. Tu stalno dolaze te međunarodne komisije. Svi tu dolaze neki humanitarci, u stvari to su sve svetski obaveštajci. Mi smo imali slučaj, došao jedan i počeo ona da dribla tamo, ovamo, onamo. Zašto ovo, zašto ono? Ja njemu kažem, gospodine, šta da ja vama kažem? Ajde to što sve vidite, da zapišete. Kažu, neću. A zašto nećete? Da možda pričate što hoćete. Nećete izaći odavde. Neću, nećete izaći. Idete u krug, da vidite. A ja kažem, a vama je život spasla ona Čečenka, jel? On gleda, kaže, kako vi to znate? Pa lepo. Vi ste bili u Rusiji, u Čečeniji. Vas 20 je bilo i živeli ste u kontajnerima. Kaže, da. Ali vi ste otišli sa Čečenjkom u drugi kontajner. I upali su ti neki i pobili sve. I vas jedino ostavili. Zašto, da? Zato što ste bili sa njom, nisu znali da ste sa njom tu u tom kontajneru. I on kaže, vi meni upućujete ozbiljne pretnje. Još ne, ja samo vam kažem. To u Srbiji se neće vama desiti. Ali vi ste bili tamo gdje se to vama desilo. Posle smo bili veliki prijatelji. A on je iz Ženeve. Kad sam ga uveo u krug, pa kaže, ove vešalice se prodaju kod nas u Ženevi. Ja kažem, pa vidite, to se ovde proizvodi. I pakuje se na kutiji gdje piše Made in Deutschland. On kaže, ja to ne mogu da verujem. I mi njemu spakujemo i damo. Posle on dolazi bio naš prijatelj. Ali zato kada je njegov direktor došao, ja kažem, gospodine, jeste vi oženjeni? To su mašine. Ti iz Međunarodnog Crvenog Kresta. To su međunarodni špijuni, to su obaveštajci. I on meni tu počeo drži predavanje. Tu zbili ovi špijuni tu. Ja kažem, gospodine, vi ćete sa njim da razgovarate u mojoj kancelariji i ovde. A ne možete tamo gde vi hoćete. Ne, ne, ne. Ovde radi vaša bezbednosti. Neću. Nećete. Ne morate. I ja njemu što, i on meni, i on kaže, gospodine Oprović, ja sad vidim, a ja sam poslat od predsednika Miloševića i imam prava da vršim vizit Kape doma. Još bi, ja, to možda vršite vizitu njegovog kabineta, Kape doma ne može. I nisam mu dao. I kaže, ja ću se žaliti. I napiše on pismo vladi Srbije, Miki Marjanović je to dobio, napiše meni i napiše ovako, da je prvi put to, da je doživeo tako to, što je zabranjeno da se iznosi u javnost. Ali, da je on video i shvatio da u Jugoslaviji postoje tri republike. Srbija, Montenegro i Kapedon Sremska Mitrovica. Mene Miki Marjanović zove, kaže, ti je, pa šta ti to radi? Još ne damo da vrši vizitu. On bi da ide od tavana do podruma, pa na čega to liči? Šta to liza, dođe svako da ide i da radi šta hoće? Pa ne može. Pa kaže slobodno dozvoli. Pa nek ide kod njega, nek vrši pretres njegovog kabineta. To je takav bio moj odnos. I zato to ostaje i zato moj ime nešto znači. E, su napadali stražare? Vi ste rekli da su neki napadali zatvorenici stražare. A pa to je bilo posle 5. oktobra kad su zapali Kape dom. Ne da su napadali. Pa oni su pravili spisak ko može da bude stražar u klubu, čoveč. Hej, onda dođe vaš advokat, sad da mu ne kažem ime, koji je bio tužio, bre, koji je njih zatvarao čoveč. I on dođe da njima mikrofon i da oni pričaju meni, kako su batina dobijali te palice. Nema palice. Jesi zaslužio batine, dobćeš pendrekom, nema to palice, bezbol i te gluposti. I on njim podržava, daje mikrofon ima koji su ubijali razbojnici, sileđi, da oni pričaju meni.
A mesec dana posle vašeg odlaska, pa da, oni su... mesec dana, ja bio oteran 5. oktobra, a oni došli kad su zabalikad. On došao njima da daje mikrofon. A oni su pobunu organizovali iz Beograda. Oni su stalno bili na vezi sa Beogradom. A onda me Velja ili tu noć, kada izbila pobuna, u 2 sata zove, kaže Gustavom Prinče, mi to znamo, da ste vi sposoban čovjek, idite u gosta pobunu. Ja sam Gustav Veljo, mene su vaši oterali. 5. oktobra, te vaše, kako su zvali, te komisije, ne znam ja kako su zvali, krizni štaboj. On zove mene ponovo u 3 sata. Da on meni kaže, idite, kažu, ne, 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 ne. To se više ugasiti ne može. Ovo je to primilo maka. A onda su oni organizovali se, pa tu su odjednom izbili, ne znam, braća Petrović, pa ne znam ovaj, pa ne znam onaj, kod mene nisu poznali. Bili su sređenici, poštali kuće, ne di zdravo. E, kad se njima pruža prilika, nanose sigare, ašove, lopate, krampove, i da idu po krovojima, da viču šta god dođe. E, to je, taj što je palio parlament, taj je palio i zatvore. E, ova država mora se razračunati sa tim koje je palio zatvore. Ako su jednom palili kapedom, palit će ga ponovo. Ako su jednom palili parlament, zapalit će ga ponovo. Zapamtite. Jesu teli da ga pale? Je li to ta grupa? Ko su ti? Čiji su to navijači koji su emulisani da to rade? A nije to narod. Narod je bio u Novom Sadu 5. oktobra. Nije ciglu bacio na prozor. A ovi su bacali sve živo da smogli bombe bacali. I onda, izdajnik do izdajnika. Sve živo su poizdavali, prodali su se i mislili su da će se spasti Haškog tribunala. Nijedan se nije spasao. Čak i mene su zvali, ja sam bio u Haškom tribunalu. Jer mene su vodili kao da sam ja... Su vam nudili da svedočite protiv Miloševića? Pa ja sam dobio tu svašta. Pazi, prosu mene... I ponude. Karla De Ponte napisali, ja sam dobio poziv preko oslobođen sa čuvanja državne tajne. I ja sam u 4. maja 2004. bio tu, tu bio Šajinović, Ojdanić, Pavković, Perišić, ja i da ne nabrajam, Jović, Stanović, sve ostalo. Tu je bilo pitanje da sam ja organizuo to, prijem zatvorenika u Hrvatske zarobljenika, da su to pobijeni, ba, ajde bre čoveče. Svašta on, došao tužilac iz Italije. Tu je prevodioc, isto ovako, kao kod vas. Ja kažem, gospodin, mogu ja da kažem nešto? Kože, zvolite, pa nisam ja bio upravnik. 1991. kad vi mene optužujete da sam ja dočekao Hrvatske zarobljenike. Taj logor, sam ja, on mene napada da sam ja napravio logor. Ja kažem, gospodin, pa taj logor napravio general Aca Vasiljević, načelnik kontraobaveštajne službe, koji je loš general. I meni su hteli da nameste da ja budem odgovoran. A njegovi oficiri su to napravili, njegovi oficiri dočekali ustaše, njegovi oficiri sve su radili ono što ne treba da rade, pa je Aca Dimitrijević, general pukovnik, imao velikog posla kad sam ja rekao šta su oni radili. Čak su neki pobegli u Makedoniju. Ja nešto kažem, šta su radili? Zna on šta su oni radili. I onda ja da odgovaram za njihove gluposti, ja sam rekao, pozovite Acu Vasiljevića, pa rekao onda vama izjavu za to. Nisu ga pozvali. Zašto? Jer je bio zaštićeni svedok. A ja sam njegove kasete sve pregledao što je govorio, 70 sati sam gledao. I tužioc ga ne pita to, on, e sad da vam kažem za ovoga, e sad da vam kažem još ovo. Pa je optužio našu vojsku Nikolu Zimonju, pukovnika obaveštajne službe, da je trovao brašno i prodao muslimanima. Ja kažem, tako on optužio našu vojsku, a on general u toj vojski. I rekao sam, Nikola, me tu 100 evra. On kaže, me ti bre, nastav. Bio sam ja sa sinom Slavkom, ostavio 100 evra. Ja kažem, sad ćemo da idem u kafanu i da ti dam jednu kasetu. Kad je on vidio da njega general Aca Vasiljević, gledaj Aco, loši general, optužuje da je on kao visoki oficir, pukovnik obaveštajne službe, trovao brašno, da su naši oficiri trovali brašno i prodavali muslimanima. Da to jedan Srbin oficir jugoslovenske treba da radi. I nije čudo ko što ga Šešelj optužuje za sva nedela koja su učinjena u Vukovaru i na Očari i sve ostalo. A on je zaštićeni svedok. E, moji Srbi, e, moji generali. Video sam ja koliko oni znaju i ne znaju. Pa ćemo više. Rekli ste isto da nije Šešelj proterivao Hrvata. Ma nema veze Šešelj. I to ću sada kažem, evo vidite, nema Šešelj veze sa proterivanjem Hrvata iz Krtkovaca. On nije imao partiju. Vuk je imao partiju.
Šešelj je došao na miting i pročitao spisak koji mu je napravljen tamo u mesto zajednice. I posle toga on nikakve aktivnosti nije imao. Nikakve. Jer kad nemaš partiju, nemaš aktivnosti. I onda su ga optužili za ovo. 10 godina da robija. Izašla je knjiga Afera Krtkovci i Ustaška kurva Nataša Kandić. O, ja tu govorim na 13 strana i rekao sam da Šešelj nema veze sa Krtkovcima. To je druga priča, jer oni to nisu teli da čuju tu priču. Oni su Šešelja tražili. Njega nema u Krtkovcima. I ono što jeste. Pazi, ja nisam član radikalne stranke. I nije mi je Šešelj vođa. Ali kažem ono što jeste. On nema veze sa proterivanjem Hrvata iz Krtkovaca. Onda taj tužioc meni kaže, jel vi znate da je proterano 20.000 Hrvata iz Vojvodine? Ja kažem, gospodine, možda jeste. Ali da vam kažem, ne pitate me za 200-300.000 Srba što su proterani sa najlonskim kesama. To vas ne interesuje. Ali da vam kažem, Hrvati iz Krtkovaca na svakom prstu su imali po 5 stanova, po 5 kuća. I dali su čerpičare, dobili su kuće Osijek, Rijeka, Virovitica, Zagreb, Posačovaj. Kada je jedan pitao katoličko pop, kako se on zove, frate, otkud znam, zašto oni ne zidaju kuće u Krtkovcima? I zašto popa to ni ne potencira? On kaže, nemojte, sve što Srbi napravi u Hrvatskoj, bit će vaše. Oni nisu zidali kuće. I dobili su te kuće. Prema tome, oni su teli da naprave pandam, kao Srbi. Mi Hrvati smo proterali 300.000 Srba, pa evo i Srbi proteruju Hrvate. Nijedan Hrvat nije proteran. Oni su otišli sami. Sami su otišli, dobili su bolje nego što su ovdje imali. A onda Čanak njih brani, a Čanak je njih zaustavio te Srbi kad su prešli preko Savskog mosta u Krtkovcima. I onda brani Hrvate. A dok li je branio? Pa dok je imao koristi te njihove glase da dobije, sad ne možda dobije ni 1%, žao mi Čanka, dobar sam sa njim i ja znam da radi svoj posao, ali izgleda sad u zadnje vreme ne radi ga dobro, narod mu više ne veruje. Ne veruje. Narod dok mu je verovo imao je par procenata, prelazio cenzus, sad mu ne veruje. Pokušavaju, eto, na Happy-u i drugim televizijama da ga povrate, malo i njega i Čedu. Ne ide. Ne ide, eto, ja i on smo dobri, ja sam čitao njegove knjige, Ratovi tek dolaze. I pitao sam ga. Nenade, pa kad ti to znao da će se rušiti most, jebote bo. On je napisao knjigu Ratovi dolaze. A to pročitajte, to se desilo 99. Tačno kako je Čanak napisao u njegovoj knjizi Ratovi dolaze, to je bilo 94. I ja mu kažem, Nenade, kak si to znao, pa ja sam te čitao knjigu. Možda veruje. Kaže, napisao sam ja još jednu. Aj, molim te, pošalji mi, evo da mu izdjet kartu. Prema tome, nemam ništa protiv njega. Rad svoj posao, ali sam rekao, kad budemo 300.000 ljudi u Novom Sadu, pred Banovinom ili tamo pred centru, onda ćemo kazati, gospodine, kapa dole. I priča, Vojvodina, Republika i Vojvodina, sve otpada dok ne skupiš 300.000 ljudi. Slušaj ti, i vodi računa, čuvaj državu Srbiju, jer Jevreji kažu, državu kad imaš, pa makar da je kao čivoda, imaš državu, a Kurdi nemaju državu ni kao čivoda. A mi Srbiju da čerečimo, jedva smo je napravili da bude iz tri dela, eto Kosovo su, misle da su uzeli, ja mislim da nisu i da neće uzeti, a ovo ljudi, Boga mi neće. Jer mi, taki kao što je Bora, kao što je Trivo, što je Milica, Jova Glamočanin i tako drugo i prijatelj sa Kosova, Minja, Šolović, Kecman, i taj Bulatović, legenda, to nismo dali. Obični ljudi. Nijedan nije političar. Nijedan. Ali viš kakvi smo. U stanju smo naroda, dignemo, dok si rekao vašo. I to sam juče rekao. Ne može tu šaka jada kriminalaca da ugrozi Srbiju. Ej bre, čovječe, mi smo drugi narod. Mi izbacimo vođu od železničke stanice do centra Novog Sada, izbace vođu, izbace pesme, izbace čudo, Bog nemo. Mi smo čudan narod. I ne znaš da obični ljudi postaju vođe. Pa ja sam idio na ratištu kad dođu u Beogradski ti naš pinkani. Kad to počne da zuva, pod kamione, ne znam, ne znam, se tresu se mami da se vraće. A vidiš ovoga, došlo dete sa sela, ne primatiš. Tu heroji, Bog nemo. Pa eto ti taj Bora, to ti heroj bre čovječ. Heroj
To je za kratko vreme dok ga nije udarla ta granata u glavu, heroj. A ja sam bio taj koji sam ga pozvao tu noć kad smo napadali tovarnu. I rekao sam, ti spavaš bre čoveče. Ko što to tamo grmi? Jer što ne grmi bre, tučemo u tovarnik. Idemo, branimo to i ajde, ja sam bio tu, jebem njega. I oni su tad dan došli. Kažem, Boro, ovde se gine, moš kući. Kaže, neću. Neću, pa što ne? Kaže, ja se sam prostio. Pičku mater, ajde njega na letište. Nije sastavio 10-15 dana. Odam u granata. To što je njega udara ta bomba, to 5 milijarde ljudi ne preživalo. Njemu je mozak curio po bluzi. Mitraljez ga iseku. Svojemu dupe iseku. Čudo! Ja, ako sam dolazio na VMA, ja idem, boh, jebo, plačem. On peva. Pričem, Boro, jesi ti? Pa ko šta, ta pičku mati, znaš, ono. Juče je operisan, zakrpili mu, skinuli taj mozak i udarili mu plastiku. On peva. Evi što je, to su obični ljudi. I taj bio kod Milošića kad ga je branio. I što kaže, pucao bi rođenog sina. To je to, Bora. A sin mu je bio na drugoj strani. Pa jebi ga, tako je bilo. Ono što jeste, jeste. Nema tu šta sad. Pokazao nam je njegovu krvavu, ovu vojnu knjižicu. Da kak je, bre, čovječe, mitraljezgu, iseko mu je noge, čovječ, kaže, on je sav izrešetan. Nemaš ti u njemu. A to što je on preživeo, pa to nema 5 milijardi ljudi ne preživeo. I da bude tako, još ti sad pametniji, kako ti udrla granata. A jeste vi slali možda neke zatvorenike na ratište, kao što kažu? A to su gluposti, kak je? Kak možda šalješ? Ne možeš ti kao upravnik da pustiš nikoga. Kad on ode kući, možda ti ti oće. To su mene tako optuživali za Kosovo, da smo mislali ljude na Kosovo, pa to gluposti. Mi smo dobili nalog da se grupa osuđenika prebaće u Niš. Tu je bio Petrić, tu je bio Trajkoti. Nađu koga smo mi to sve, oni koji su šiptari, da se vraćaju na svoje mesto. Ajde, znam. Mi smo to vratili. Odakle su oni otišli iz Niša? Na Kosovo? To nije moja briga, čoveč. To je briga ministarstva. Ministar pravde u to vreme i Zoran Stevanović. Imali su, Boga mi, problema da dokažu da to nema veze sa nam. To što se desilo, ja sam obavešten da će biti Dubrava bombardovana. Ja sam odmah kapitom ispraznio. Odmah. Upravno u zgradu ispraznio, ali to se desilo u to vreme i pad ovog aviona, gdje sam ja bio prisutan i ocepio se deo krila. I došao u kapedomu podrum i kaže, ej, momci, zaratili smo sa najjačom silom na svetu. A evo, sad smo borili najskuplje avion na svetu. Hoćemo mi da budemo u podrumu ili idemo da radimo? Idemo da radimo. I ljudi su radili do 10 sati. Dve smene, imao sam posao za Alžir, imao sam za Egipat. Nismo se bojali. A oni su bombardovali Dubravu, to je zatvor u istoku. A mi imamo prirodnu jedinicu Dubrava. Meni su javili, bit ćete bombardovani, Dubrava će biti bombardovani. Jebote, Bog, ja bih pustio telefon. I gledam, šta je ovo, daj isprazni upravo Bog, gdjevo da bi ne izginu ljudi. I to tako bilo. Mi smo radili, niko nije, ni mislio da pobede. Evo da vam ja kažem, da sam otvorio kapije, niko ne pobegao. To je tako vreme bilo. Znali su oni, nema tu šanse, pobegnemo, znam da će biti dovedeno, onda je završio karijeru. Niko. I radili su ljudi. Svaka im čast. E to je bilo vreme bombardovanja kad su oni meni pisali pismo. Da sam ja stajao. Svaki dan za njih. I svaki dan sa njima i u podrumu i na tamno. I moji saradnici, i Panta, i Pera, i svi redom. Svako ima svoje zaduženje. Moji su direktori, mora da dežuraju. Osuđenici rade dve smene, Josa Trnić je vodio Dubravu, Mira Ostojić vodila to, Snežana je vodila hotel, uglavnom. Onda smo imali izbeglicu u hotelu Morovića, gdje je Snežana bila glavna. I tako, nema priče od toga da smo stali. To smo pokušali ovi iz Globusa, smo mi stali. Pa šta ti možda pošalješ? Koga pošalješ na ratište? Prati ozbiljna stvar, pa neće ne da ginu, jebeš. Bio je tu Rakec, išao je, ali on nije iz Mitrovice poslao. On je tražio, otišao nisi iz Niša tamo. To je njihova stvar. Šta su oni radili? Je li bilo da neko štrajkuje glađu za vremena? Da kako da ne, pa bilo je štrajkuje glađu, bilo je guta kašike, pa šta možda, neš da jedeš, to je tvoja volja. Mi te držimo, lekar te svak dan pregleda i kaže sad ugrožava život i onda si završio karijeru, nasilo te rana. Šta si ti tu pitaš? Ti možda filozofiraš. U onog momenta kad doktor kaže sad ugrožava svoj život, nasilo ima da raniš. Vežeš ga i onda ga nasilo rani. A drugi da gluta i žilo, da, to je bilo, pa da se iseče, da, pa. Proguta nož, proguta kašiku, viljušku i onda mi lepo donesemo u bolnicu, operišu,
mi je prošlo 10 dana, bok te bom, ponovo gutat kašnike vidoške. Šta da ti radi? To je svašta. To što ne možeš da zamisliš, to u kape doma ima. A su probali neki da se prave ludi da bi bili pušteni i ostalo? Ne može, pa ne može. Prave, pa ne može. Pazi, to je suviše ozbiljna institucija, ne možete da praviš lud. Znaš ti doktora, pošaljete na komisiju i komisija tebi, ako si lud, onda nećeš ići kući. Ići ćeš u CZ, postoji u CZ u bolnica. Nema to lud. Pa oni su gledali da budu pametniji, oni jesu. Oni u svemu tom imali su interes da budu zdravi i da dobiju posao. Jer ja najgore biti u sobi. Šta ću u sobi? On ide da radi, čovječe, radi do 3 sata. To je bilo tako. I to je bilo ozbiljno. Ozbiljno se to radilo. To je bilo grad. Pa ja sam šitar izvodio na njivu. 300 šitara izvedem da se radi, kopa se lepa, ne znam ovo, ne znam ono. I onda kažem šitarima, kažu Srbi da su oni bolji od vas. Šitar gledaj. Onda kažem Srbima, pa šitari kažu da su oni bolji od vas. I počinje tak pići, to je tabla 100 jutara. Na šta su šitari za naše doktore nauka u tim poljoprivredi? Šitar čuči i ide tupa. Oni su naučili da rade te, ovi naši, pa to nije u životu vidlo krave, jer ne ide sada da kopa tamo i da... Pa ti da mu daš da kopu propasti te repu, je bio poda, šitari su bili bolji. Ono što jeste, jeste. Oni su se bavili poljoprivredom. Oni se ne saginju. Oni čuče i da, i rade. Bili su sposobni. Po tom pitanju. A da li neko od naših gostiju vama poznat? Evo, Zoran Branković, da li on bio kod vas tamo? Zoran Branković? Zoran Branković i njegov brat isto, Saša Branković. I treći, Ruki Branković. Šta su to osuđenici bili? Da, da. Ili Kristijan Golubović. Pa, ili... Kristijan nije bio u Mitrovici. Pa nemojte, taj vena ništa to ne znači. Šta vi mislite, Kristijan pozna da robija? On to tako priča kad izađe. Znači, tamo, nema poštoje. Pa šta vi mislite? Da vas tuče jedan stražar? Pa kažu, eto, on je govorio u ovoj emisiji da je tamo naručivao škampe i ostalo da su mu... Pa može, pa ti možda poručiti da hoćeš, imaš novac, imaš kantinu. Niko Kristijanu nije šamar udar, ako ne zaslužio. Nije Kristijanu, on je dobar. On je disciplinovan. To ste mogli vidjeti njega u tim farmama i tim. On je disciplinovan. Nemojte ga dirati, on zna svoje robije i kraj. To što on izađe napolje, pa priča ili radi svojim, to je njegova stvar. Inače, u zatvoru oni znaju da robijaju. Bio je Opačić, bio ovaj, bio onaj, bili su ti vaši Beograđani, znaju da robijaju. Najgori su vi jajare, ti tako, koji kakvi. Ti razbojnici koji misle mogu da prave belaju u zatvoru. Nemo da prave, niko to ne može da prave belaju. Jer oni, pa ste visoko obrotni ljudi, najteže izdržavaju zatvor. A ovi, kukošari, oni se prilagode svemu i svačemu. Pa ste vodite računa, ljudi koji su obrazovani dobiju posao. On radi u proizvodnji, radi u štamparija, kartonaža, drvni pogon, metalni pogon, bravari, mehaničari rade zanatske poslove. Eto, Sava Vlajković je bio visoko obrazovan, on je radio u komercijali, drugi osuđenici rade isto u upravi, rade poslove kao činovnici. I zašto ne bi iskoristio čovjeka koji zna? Pa imali smo Ruse. To je bili doktori nauka, čovječe, da ti nacrtaju, da ti urade ikonu, da ti urade što šta. Dobri su bili, čak imali smo jednog konstruktora aviona, da sam ga inženjer, postao sam ga u proizvodnju da bude s mojim inženjerima. To su to ljudi, imao sam veterinara, Delić, evo, pravi čovjek, jest da je suđen za ubistvo, ali je pravi čovjek. I onda rekao upravnič, ja nisam ni ubica, ni razbojnik, ni lopov. To što se desilo, desilo. Dajte mi da spavam sa kravama, ja ću vam svaki godin 100 telića da otrgam. Imaćete i farma svinja, i konja, i sve to, ergela, kako treba. Ja sam ga prebacio. To je jedini osuđeni kojima sam ja pružao ruku. I kad smo pravili 100 godina kape doma, zahvalnica je bila. 100 ljudi je dobilo. Upravnik iz Niša, upravnik iz Požarevca, gospodin, to je bilo to, Vića upravnik, pa bio upravnik iz Niša, i svi su dobili to. I stavio sam Delić. Mile Delić. Osuđenik Mile Delić dobija zahvalnicu povodom 100 godina kape doma. I kaže meni jedan upravnik. E da sam znao, ne bi ja uzao ovu zahvalnicu. Zašto? Pa ti si dao osuđeniku. Pa taj Delić je to zaslužio. On je veterinar, on mi drže farme. A vidiš, ti to nisi zaslužio, a dao sam.
Samo zato što si upravnik dobio se. Znači, ni malo nisi zaslužio, on je zaslužio. Ja i dan danas tom Beliću, kad sam ga pitao, Deliću, pa ajde, jevi ga, ideš tu i peške, ajde ti kupimo neki motorić, neki. On kaže, nemojte upravnik. A dajte mi biciklu. Ja sad mislim, sad će on malo, znaš. I kad je odlazio kući, pustio sam ga ranije, dao sam predlog komisiji da se pusti ranije. On kaže, upravniče, šta ćemo s ovim biciklom? Ja kažem, Deliću, pa kome se ja kupio biciklu? Pa kaže meni, pa nosite ga kući. To je vaš bicikl. I on ga odno kući. I okačio ga je na zid. I ja sam bio, vraćao se sa fakulteta i Subotice. I sad idem na Sombor i ja se setim, ajde u Riđicu. Kad sam došao kod njega, on je plakao kod dete. I njegova mati, i sve to. I on kaže, upravniče, da vas vodim, da vidite nešto. I on kaže, što sad da vidim? A ona u biciklu. Kaže, je, znate? Ja kaže, prijavate ga, to ona biciklu sam ja tebi kupio. Kaže, da. Evo, držim ga, kaže. A čerka mu je naučnik, svi mu je tomu. On je jedan od viđenijih veterinara i bolji, sad je u Riđici, ja vam kažem, jedan ozbiljan čovjek koji ima privilegije. Dok su drugi bili, hoćeš tako, evo ti. Hoš ovako, evo ti. Nema drugo. A su bili političari neki tu kod vas? Nema tu političar. Tog momenta politika je demokratija do vrata, od vrata autokratija ja i niko više. Upravnik je tamo Bog, država. I to se mora znati. Tamo gde toga nema, tu nema reda. Zašto je izbila pobuna? Pa što nisu pravili pobunu dok jedan bio upravnik? Oni su krenuli na upravu i na civile. I videli su da se ovi povlače. Oni, dom, pobuna. A što nisi pravi kad sam ja bio? Pa nema šanse. Pa u jednoj državi ima reda, što nema pizdarija. Pa uzmite kad je uvedeno vanredno stanje. Sećate se. Jel vidite da su se svi sakrivali pod astral? Svi, čak i Koštunica. Bojao se da ga ne uhapse. Šta to znači? Tad je država pokazala da je država ozbiljna institucija, što kaže, tvorevija. Evo, zaveli su vanredno stanje, da li to trebalo, tu ne ulazim. Ali viš kako to može, kad država nešto hoće. I kad vojska nešto hoće, nema te sile koje to neće, koje možda stane njima. I kad bi tako pričali ti advokati, kako je to grupa, kriminalaca, ona možda ugroži državu. Pa daj prve ljudi, jebem ti državu koju će 15-20 kriminalca da ugroze. Di to ima? To ima u glavama ti koji, eto, po novinama, to sve zove, ljudi se plaše čitajući to. Ljudi se plaše. Pa dosta im je korone, čoveče, još ti plašiš i sovi. Šta sad to treba? Pa je Belivuka, dođe u Mitrovicu. Pa ima da ide. Ko njega pita? Ko si ti? Zaboravit će koji je ona grofka, sam ga pita. Kako zoveš? On kaže, ime i prezime, momčina, stoj ovako. Kako zoveš? Kaže, ime i prezime mi kaže, i kaže grof. Još li za 15 dana pitat ću te. Kad sam došao 15. dana, kako se ti zoveš? A on kaže, ime i prezime, matični broj. Ja kažem, i ko je ovde grof? Kaže, vi. Tako je. E, taj posle meni bio jako dobar saradnik. I on kaže, upreće, da vam kažem, kud sve ide droga. Ma ne interesuje me to. Eto ti, ovi supa iz DBA, pa priča. Kaže, ja kad izađem, ubiće me. Što? Izašao je i ubili su ga. Koji taj Milošević, kad je rekao, ja kad izađem, ubiće me. Pa jebe ga, šta si radio kad si, eto, zaslužio da te ubiju? Otkud ja znam šta si radio? Ja nisam sa njima se družio, ali morao si da živiš sa njima, morao da radiš. A kako je bilo, eto, vi ste pomenuli da je i Radon Stojčić Bađa isto, da ste ga poznavali. Kako li je znao Bađa? Kako su njega uhvatili? Pa, eto, vidiš kako su. Uhvatili ga. Uhvatili su ga na spavanju. Organizovana grupa. A zašto? To se ne zna. Ja samo znam da je Bađa bio na ratištu vrlo korektan i dobar borac. A tu smo se mi sretali i rekao se njim, Bađo bre, pa ti si ovde zašto primaš platu čoveča? Ja sam ovde iz patriotizma. Ja nisam primao platu, a bio sam tamo. A on je primao platu i radio to što je radio i bio dobar. E, da li je bio dobar za ove, a onda je pravio štetu onima. A ne možeš ti s jednim i drugim. Budi to. A da ne budeš i ovo i ovo, e pa jevi ga, onda se to negdje desilo to što se desilo.
I mi smo bili, ja i sin smo bili sa Radmanom Bogdanovićem, baš u toj kafani za tim stolom. I moj sin slikuje Radmana Bogdanovića i mene tamo i kaže Radmanu Bogdanoviću, ajde sine, moj to napravi tu sliku. Kaže, pa ima vremena, gospodin ministar. On kaže, da, da, ima za tebe, nema za mene. Nije dugo bilo, umro čovjek, mi smo išli na Saranu i njegova pokojna žena, u stvari njegova supruga Živikica, Živka, kaže, gospodin Trio, potkud vi čak iz Mitrovice. Ja kažem, gospodin, Radman Bogdanović je bio pravi ministar. Pravi ministar policije. I ja sam pisao predsjedniku Miloševiću i molio sam da ga ostave na mesto. Ja njemu u Srbiji veruju. I doveo sam pokojnog Šoškoćanina kod Radmana Bogdanovića i doveo sam mnogi ljudi iz krajine kod ministra Radmana Bogdanovića. Srbi su Radman Bogdanović verovali i verovali su Jovici Stanišiću. Ja ne ulazim ko je s kim radio. To su za mene legende. Ja sam jako dobro sarađivao sa Jovicom, jako dobro sa Radmanom. I po pitanju Vojvodine, i po pitanju ovoga, i po pitanju svega. Za te ljude mogu sam kažem najbolje. A ko radi, šta radi, pa nisam ja tu da to kontrolišem. A oni koji kažu da su strah i trepet u zatvoru i ostalo, evo... To su te neformalne grupe koje posle 5. oktobra mojim odlaskom isplivavaju. Braća Petrović, pa ovaj, pa ovaj, pa dobro, Drašković je došao mi tu ću da izražava kaznu. On je bio upravnik u čoveč. Njemu i Drašković bio upravnik. I upravniku je Drašković komandovao. Ono što jeste, koristio je slabosti rukovodioca. Prvi put, drugi put kad je došao vrlo korektan, čovjek je izdržao svoju kaznu. Nikad problem nije napravio Drašković. On je pametan. On zna šta može, šta ne može. On zna da država je jača od bilo koga. Što kaže Šešelj, kad te tuče jedan stražar, nemoj da se braniš, bre. Ako se braniš, doći će dvojica. Ovaj će se umoriti, onda će biti još svež, pa će još više da te pegla. Ako se suprostaš, doće treći, pa će tek se onda nadal. Pa to ti to. On je pametan čovjek, ne zna. Dospeju zato, zašto? Dospeju tu njegov stvar, ali izdržava kaznu vrlo korektno. I izašao je, valjda su ga i pomenuli, otku znam. Da, a kako je sad, na primjer, evo, mnogi ljudi se pitaju, kako, na primjer, neki najpoznatiji zatvorenici žive? Evo, na primjer, Legija, kako on živi sada? Boga mi teško. Mislite da ljudi znaju kako on živi? Oni misle da on uživa tamo, on je, da on gospodar tamo. On je i fizički i psihički u teškom stanju. To je znam. Iz prve ruke. Jer ljudi koji su tamo, to su mi pričali. Zvezdan se bolje drži. I Zvezdan je jasno rekao. Komotno zacementirajte vrata, ja neću da idem u Šengen. Ja to nisam uradio i neću, Zvezda. Inače, Legija je i fizički i psihički u jako lošem stanju. Prema tome, on ima zasluge. Desio se to što se desilo, prevagnulo se ovo, desio ne tamo. Koliko će biti, to ja ne znam, ali znam lično njega, znam ga i sa ratišta, dolazio kod mene, moji su ljudi odlazili u Kulu, radili su tamo, osuđenici i to da, inače ovaj. Ja toliko mogu da kažem. Da nije njemu lako. A Rade Marković ima drugi tretman, on je već u drugom tretmanu. Inače, Legija i ovaj, oni su jako teško znaju. A zašto? Kako je razlika? A ne znam zašto, to pitajte ministra, pitajte predsjednik vlade, pitajte direktora, upravnika, jednostavno taka je naredba i tu nema priče sa njima. Tu nema priče, sa njim ne sme niko da priče. Nijedan stražar, nijedan nadzornik, niko. To je ćutanje, a to je i najteže njemu to. Kažem, ovo je rekao, možete zacementirati vrata, mene ne interesuje. Pa to je, i prema tome, to je tako, nemojte ni pitati, to su ljudi koje je država osudila i sad dok se država ne reši da im nešto učini, tako će biti. Znači, država je pokazala da niko nema prava da ubije predsjednika vlade. Da li on to ili nije, to se ne zna. Ali meni je jako žao što je Đinjić ubijen. Meni je stvarno jako žao. Ali ja bi jako voleo da on živ i da vidi propast svoje politike. Kao što je to vidio Koštunica, kao što je vidio to. Ovaj, kao drugi, treći. Ja sam, jako mi je žao što je ubijen. Mlad, pravi Srbin, pametan, obrazovan. Trebao je ostati da doživi, da vidi propast svoje politike. I te priče,
što su govorili. Demokratija, sloboda govora, pa onda vladavina prava. Pa ko je njima branio od 2000. do 2012. da naprave reda u državi? Da dignu industriju, da dignu projekte. Pa to nije ni interesovalo. Glavna stvar je bila prodati, uzeti pare i namiriti se. Evo vidiš ko diže ovu privredu, diže je. Diže je sadašnji Vučić i njegovi. Može neko da i voli i da ne voli. To je druga stvar. Dačić, eto, to je ta ekipa koja može da povuče. Dokle će to, ja ne znam, to bude snag ima. Može njih voleti i da ne vole, to je činjenica. Neko i ne voli. Pa ja nemam potrebu ni da volim, ni da ne volim. Ali opet kažem, nisu ni država, ali rade. Rade, vidi se da je bolje. Vidi se. A ovi su upropastili. Pazi, oni su upropastili ono što je bilo dobro. Šta da pričam? Dobro, a da li ste vi kao upravnik imali neke nepristojne ponude zatvorenika da on hoće da kupi svoj tretman tu ili nešto? Nije, nema tu nepristojne ponude. On njega sleduje to što sleduje. Nema tu šta možda kupi. A ti koji su kupovali, ti su posle imali problema, jer osuđenik, ako on da jednu čašu i vi uzmete, vi ste završili priču. Sa njima nema petljanja. Onaj stražar što je pristao da im donese kutiju cigara, donese baš neka kape ili da im da mobilni, ta je završio karijeru. To je kao da radite za stranu obaveštajnu službu. Prvo malo ti da, pa malo, pa onda te ocenjuje. E, to je tako. Ja sam stražara morao jednog da oteram. Morao sam jednog civila koji je stvarno bio dobar majstor. Uno je litru rakije. Ali nije to jedna litra. On je stalno unosio rakiju u plastiču neko tankoj flaši. I kad ga ovi gledaju, nije bigajca. I tako jednom, i mi odjednom vidimo da se nama osuđenici ponapijaju čovječe u proizvodnji. Podakle je, jebate. Znaš kad se osuđenike napije, a radi na odgovornim mestima, tu su visoke prese, to su mašine koje cecaju ruke, noge, znaš ti šta znači? Imali smo jedan slučaj da nekom prstu tišu. Pa jedva smo se izvukli, čoveče, koje su to oštete? I ono, šta sam? I onda kad smo ga otkrili, ja dođu vam. A on, jako dobro, moj prijatelj, išao sa mnom u osnovnu školu. I evo kaže, vidiš, šta sad radim s tobom? Podnesi zahtjev za sporazum raskid. Imao se jednog vaspitača. Imao se jednog osuđenika. Njegova tašta donesi mi ovakvu tortu. Pio volju koladu. I mi svi sretni, sad ćemo da jedemo tortu. A ona kaže, ja sam Stelina. To je firma iz Šapsa. To je ona zastupnik grčke, one Steline. Mi tortu, znaš ti šta je. Kad ona kaže, moj zet kod vas u zatvoru. Prišao, dobro. Sljedeći put, čujemo mi, naš jedan vaspitač, išao je nešto do Šapsa i nešto petlja sa Stalinom da mu ona da pare da otvori prodavnicu kolača u Mitrovici. Je li tako? A čujemo mi da je taj vaspitač predložio tog osuđenika odmah da ga izbace napolje. O, ako što dođe, moj profesor, bio matematik. Ja što, majde moj, gospodine, podnestite zahtjev ovde za sporazum i raskid. Da vas ne bi ja morao odmah u pritvor tamo. Šta će ti u Šapcu? I tog momenta dolazi ta, donosi kolače. Bog, evo, torta ovako. Ja kažem, gospodine, sačekajte. Ja kažem, njemu, evo sad je 8 sati. Do 10 sati ćete napisati zahtjev za sporazum raskid da vas ja ne diram. A i ovo što ste ovo prepacili na polju, to ćemo da razgovaramo. Ono da. To nije prošlo po sata, evo donosi on zahtjev za sporazum raskid. I dolazi ona, donosi torta. Ja kažem, gospođo, a o što volimo torta? Ona kaže, joj, pa zato sam i donao. Ja kažem, tu tortu spakujte i odnesite onaj kontajner. Da, tamo odnesite i bacite tu tortu. Pa zašto? Ja kažem, pa zato što ste vi kupili mog vaspitača tako što ćete mu dati pare da otvori prodavnicu. A on je odmah predložio vašeg zeta da ide napolje. E, sad će zet da ide u Niš, a vi ćete tortu tamo da prate. Ma šopelj iskape doma. Ono gleda, ma šopelj. I tako je bilo. Tako je bilo. I taj dobio otkaz. Torta se u kontajneru našla, a ovaj se našao u Nišu. Pa ćeš ti da vidiš. Još ona došla da kuka, eto. Ne pričam na sve ostalo. Bilo je. A ko je bio od zatvorenika, ajde kažemo,
najluđi po svom ponašanju, po stavu, ili da je bio najopasniji kriminalac koga ste ikad videli? Pa kakvi kriminalac, koga se ja vidim, pa svi su oni sitna riba. To je, jeste bio na ratištu. Jeste bio na ratištu? Nisam, ja sam mlađi. Pa šta pričaš ti, kakvi kriminalci, čovječe, vidiš tamo, onaj puca na tebe, to krvi na sve strane. Šta ti da se bojiš nje? Što bi se ti bojio? Pa ti si neko, nisi ništa. Nisi ništa. Pa ja taj rakac je pokušao nešto, pa kraj. Zemljica je bio vrlo korektan. Petrić, ubica, vrlo korektan. Nema. Nema tu u KPD-u da kao što je, o, sad smo se mi njega bojili. Pa šta ti njega bojiš? Čoveče, pa nema tu. Pa ja sam ti rekao, zašto straža nosi palice? Pa ja sam ti rekao da je ministar Crne Gore došao da obiće Crnu Goru. Pa kad su svi stajali, zašto? Pa svi dresiraš, naučiš poštuju kući reda. Ko neće da poštuje, zna se. Nema tu velikog kriminalca. Ti veliki, oni jako dobro znaju da robijaju i ne pravi problem. Ma već uvi moli, ja jero, ti, koji kakvi, uvi pravi problem. Nema velikog. Svi vaši veliki iz Beograda su bili mali tamo. I dan danas kad me vide, kapa dole, gospodin Franče, bili ste korektni. Moraš biti korektan. Moraš biti pravičan. Kad je pogreškio, pa ti ne zamnica. Ako nije, daš po privilegiji sve ostalo. I slobodna poseta i sve ostalo. I to tako ide. A je li bilo da neko ode za vikend, da ste imali? Pa ima, pustiš, ode za vikend, pa se ne vrati. E, mi ga pa sta sad. To je druga stvar. On nije pobeg, on se nije vratio. On mi njega onda, ajde, dođi, pa se vrati. Dovede ga policija. Malo dobije ćelije, malo batina i kraj. Svaki je dobio batina koji se... Koji je pobegao, kao navodno, dobio batina. A što ja? Pa to javno kažem. A nema bez toga ništa, čovječ. To sad pogledao i da bi stražar sad nekog udario. Pa 100 dopisa, 100 propisa, 100 izjava. Odmah ga suspenduju. Pa ja jedan moj prijatelj, bre čovječe, u Novom Sadu. Baraba ga provocira, on ga ošamario. Ej, tog momenta njega načelnik suspenduje. Upravnik suspenduje. Koji su to ljudi? Mesto da su te nagradili, oni te suspenduju. Pa rekao sam, ej bre, smirite se ljudi. Pa nemoj da barabe krenu na vas, pa ćete da vidite. Pa eto ti vidiš i policija pred parlamentom. Tolerantna jedno vreme tolerantna do bola. A onda nema tolerancije. Šta onda radi? Palice, pendrici i sve ostalo. I vidio to ti tako. To je život. Evo, kako vi gledate, nek to bude pitanje za kraj, dakle, kako vi gledate danas, već ste rekli da bi trebalo da bude država oštrija, kako se zatvori pitanje, tako dalje. Ne, pa samo mora se poštiti taj kući red. Država mora biti oštrija. Ovo naše rukovodstvo, pa ugledajte, oni prisluškuju predsednika. Oni rade to što rade. U ministarstvu, pa tu jedna Hrkalović. Koja Hrkalović? Ko je ona? Pa je imala ona nadređenog. Pa ko je taj nadređeni? Ko je taj ministar? Ko je taj direktor? Ja sam slušao direktora kako je jedan kukao. Kako on to nije znao? On ima 300.000 policajca, on to nije znao. Pa ne mora on da zna. Ali zna njegov načelnik ispod njega šef i onaj mora doći do njega. A ko će da zna ako direktor neće da zna? A ko će da zna ako ministar neće da zna? Pa šta sad treba predsjednik države da zna, a da oni ne znaju? Pa šta ćemo oni tako onda? I to je dobro dok je mirno vreme. A šiška se to zakuva do kraja, a oni nisu sposobni. Ni sebe da brane, a kamo li predsjednik. On to mora dobro da se zamisli koga ima oko sebe. Kakvi su ti njegovi saradnici? Kad oni dozvoli da se on prisluškuje, a oni znaju. A nije tačno da je samo ona znala. Ide ona šeta kroz Beograd sad kako će. Pazi, jedna država ozbiljno to ovo. Ne može. Miloševića, samo da pomenemo na kraju, vi ste ga poznavali. Kako komentarišete seriju i kako komentarišete njegovu smrt u Hagu? Pa ja sam bio njegov saradnik. Ja to ne mogu da kažem ništa. Što se tiče serije, serija je u jednom pogodila. Ovi su teli da ga zatvore. Kako su prikazani? Pa sve zavisi od režije. Mogli su biti prikazani kao narodni heroji, oni su prikazani kao loši ljudi. Napali su, to je istina. Oni bi u kući. Da li je istina da je on to pričao ili nije? To mogu da kažu ovi koji su bili. Sloba nije čovjek koji je psovao,
sloban, nije čovjek koji je vulgaran, on je fin čovjek. I samo zato što je takav, on je to doživeo. Nije on bio ono što su oni pričali da je on. Ne bi oni došli njega da hapse. On bi njih davno pokapsio. Ne bi tu njemu Čeda dolazio na vrat. Ne bi njemu Čanak dolazio. Pa ne bi njemu ni Điđi dolazio. Svi su oni ljubili ruku onoj Olbrajtovi. Što je dozvolio da uđe u zemlju? Što je dozvolio da dobio tolke pare? I on je to sve znao. I šta je on mislio? Ne možeš, druže. Pare su čudo. Pare su čudo. I evo, došlo mu je to u glave. I onda očekuje od njih milost. Pa šta je Đinđić, za čega je to? On je tu instalira. To su milioni dati. Znao je on sa čim se bavi Đinđić i s kim je u društvu. Su Amerikanci krenuli sa akademicima, pa su videli da ne vredi. Onda su krenuli sa mafijom. Ko je bio Luković? Ko je bio Spasojević? S kim bio Čeda Vezi? Ko se slušao telefonom sa Lukovićem i Spasojevićem kada su otimani Mišković i ostali? Ko je zvao Lukovića i Spasojevića da kaže, ajde pustite ga kao uzeli smo par? Mojte ja sad to govorim. Nećemo o mrtvima loše. A žao mi je što Đinđić ubijen. Treba je ostati da vidi propast svoje politike. Sloba je otišao. Branio je Srpstvo koliko je mogo tamo. Branio je državu od neprijatelja. Tukli su nas sa svih strana. Sankcije nam uvodili sa svih. Onog momenta da je Sloba rekao, ma nema problema, jebe mi se za Srpsku krajinu, briga me za Republiku Srpsku, pošto mene briga i za Kosovo. Jačiste, tlačite, uzimajte. On bi bio narodni heroj, oni bi ga slavili, on bi bio šta hoće. Nije to prihvatio. I Vučić, ako to ne prihvati, šta oni traže, imaće problema. Napravit ćemo belaje po Beogradu. Evo vidiš, sad mu rasturaju Dačića, rasturaju ovoga iz Jagodine. Palmu, rasturaju. Da li istina nije? Ali to je napad na Palmu, a napad na Palmu napade na Dačića. Šta to znači? Slobi su ubili Bađu, ubili će ovoga, ubili će onoga, ubili će onoga, a ovome će da oslabe. Oslabit će Dačića, oslabit će Palmu, oslabit će ovoga i Vučić ostane na čistini. Njegovi ga izdaju. Zašto? Pa zato što su došli sa strane. Koliko je ministara uzeo iz žute partije? Koliko je ministara? Koliko ti njegovi saradnika iz žute partije? A njegovi se sklanjaju. Oni koji su došli iz radnika, oni izvorni, se čiste da bi ovi došli koji će ga ovako krenuti. Jesu tako i došli kod njega. Mnogi su žutači prešli u njegovu partiju i ostali da budu predsjednici opšte. Mnogi. I ti sutra ovako se okrenu. Ne znate ni gdje, koji Sloba. Mi ne znamo gdje. Izdali ga saradnici. Primili pare. Potkupljeni generali, policijski, zdravo. I svi su mislili da će spasti. Ne može. Niko se nije spasio. Ali propust traže u Ševeningenu što je Sloba preminuo tamo. Ili su ga pustili? Pa se ne može stražar da bude u ćeli, oni imali njega snimali. Pa moguće to da se, pazi, oni su njega snimali. E sad, moguće, pazi, to je sve svetska zavera. Sloba je odveden u Hag, kao i Karadžić i Mladić. I taj Hag je napravljen za njih. Za njih. I kogod misli da bi oni njega oslobodili, taj stvar. Pa nije Hag napravljen za kurire i portire. Pa napravljen za njih. Napravljen za Slobu, Karadžić, za Mladića, za naše generale i tako. Pa zašto to nije onda uhapsio Tuđmana i Izetbegovića i njegove generale? Ovo je za Srbe napravljeno i to će tako biti. Jer sad dokle će biti, dok neko to ne kaže dosta, dok ne budemo veći saradnici sa njima, nego sa drugim i to tako ide. Šta sad ja da kažem? Ja sam tu sitan da bi o tome pričao. Ono što jeste, jeste. Odveden je, prodat je, izdali su ga njegovi i sad se oni peru. Peru se ovi što su ga izdali, peru se ovi što su primili pare oko njega i šta? I na kraju brani ga Bora Drakulović, brani ga Minja, brani ga ovaj, brani ga onaj, koji u realnom životu te Srbije nisu bili ništa. Bili patriote. I te patriote branit će i Vučić. Ako bude trebalo, branit ćemo ga ti njegovi koji će sutra da se okreće. Koji idu po američkim ambasadama, po nemačkim i tuđim ambasadama. Ja sam pravio mitinge, sećaš se, pred Sivom. Ja sam pravio taj miting pred Sivom kad smo rušili vladu Ate Markovića. I pravio sam miting pred nemačkom ambasadom. Znamo mi koja je uloga Nemačka u svemu tome. Broj jedan,
Nemačka je ta koja ugrožava vitalne interese srpskog naroda. Onda su tu Englezi i Amerikanci. Prvo Nemačka. Ona je ta koja je još i za vreme Tita instalirala sve njegove ostanata Dolansa. Ma da sad ne kažem ja sad da mu jebem mam. Ja sam bio policajac. I bio sam u školi u Zemun. 15. To je bio septembar 9. Ja sam imao oznaku. Dolazi Brežnjev. Ti znaš da jedan autoput bio. Tu ja stojim, staje Mercedes Tita i Brežnjeva. To je septembar bio 70. Od tog prave se dva puta i ovako tu ide tamto put. Ja tu stojim, staje Mercedes pred mene, Bog te bio, gledam Tita, gledam Brežnjeva. Ja sam bio u bezbiđenju i oni su otišli, posle smo mi išli na Karađorđevo, bilo tu svašta. Ja 15. decembra dolazim kući, policiju u Mitrovici. 7. januara u hotelu Sirmiju, peva Kemal Monteno. A ja policajac, dežurni. I ja odlazim tamo i zove me moj dežurni. I kaže, e, imaš plan 3. To mi policajci znamo šta je to. Milicajci ono vreme. Ja kažem, ko prolazi? Kad ti to ide, to je plan 1. Ujubate, to spostavljamo od Beograda do Zagreba, do Pula. Kad ide Stane Dolans, ne, kad ide, onda u to vreme bio ovaj Kardelj, to je plan 2. A kad ide tako neka golubuzija, kad vam kaže, poput Staneta Dolanca, to neki tako, onda to plan 3. Ja kažem, ko ide? Kaže, prolazi neki Stane Dolanc. Ne zna ni ovo ko je Stane Dolanc. Ja kažem, ma koga jebe, njega će ti to smeniti. I ja sa Kemalom Montenom sedim u hotelu Sjerbiju. Posle 20 godina se ja postao direktor hotela Sjerbiju. I ovaj mene zove, kaže, jes bio ti tamo na Staneću? Ja kažem, nisam, koga jebe, njega će ti to smeniti. Niti on meni šta govori, niti ja njim. Ja ujutru, kada ovi iz DB-a dolaze po mene, u Maricu, u SUP i načelnik DB-a meni, neki Mirosavljević. Kože, si ti bio noćaš dežurni na stanici, još nisam. Ja sam obezbeđio u opštinu, u komitetima, kada si Munić je bio u hotelu s jednom, to je moj rejon. Kaže, ja si trebao da ideš plan 3. Ja šem, da, to mi rekao dežurni, što nisi? Ja šem, pa ne mogu ja da budem na dva mesta. Kaže, možeš, možeš. Suspendovan, istarao mi supa. I kaže, moj to otaram 5 godina zatvor. A ono vreme ubacilo one ustaše na Kladušu. I sa onog Ludvika kapće. Ministar i supa. Zbog Staneta Dolansa ja istara. Ja rekao, kogo jebe, njega će ti to smeniti. I šta sluša? Ja to napišem tužbu, ja dobijem spor. I kad sam dobio spor, meni taj načelnik, Mirosavljević, kaže, ti si prvi od rata do danas koji si tužio SUP i dobio spor. E sad da ti kažem, nešto da biti, jer ćemo te zatvoriti. I odem na Mitrovicu šofer. I bio sam šofer, završio višu školu, završio ekonomski fakultet i tako sam ja krenuo da sam bio gore. I sad, posle 40 godina, na jednoj sarani načelnika SUP u Mitrovici, umrla supruga. I ja sa načelnikom javne bezbednosti, Žikom Krežićem i nekim Tupanacom, u jednim Tutićem, ja kažem, čika Žiko, hvala vam što ste mi istarili pre 40 godina supa, ne bi bio danas u opravni kapi doma, ne bi bio to, ne biti. Ma kaže, mane ga, kaže, u pičku, u materinu. I nije bio u tom vozu, kaže. Išao avionom za Makedoniju. A ja kažem, mene ste istarali. I to je ono zašto sam ja naderao, zbog tog Staneta Dolanca, kao mladi policajac, mesec danas sam svega radio. E, vidiš, onda sam ja krenuo, ajde, bio sam u vozaču, onda sam završio višu školu, pa su me prebacili u fabriku obuće, budem direktor komercijale i tu sam dobro radio. Posle toga, ajde, ekonomski fakultet, pa me prebacili za direktora, budem direktor hotela Sirmijum, pa idem u vladu, direktor direkcije za Vojvodinu Srpske krajine, počinje rat, ja sam tu, i ideš za upravnika KP doma. Iskusan, po svim pitanjima. I zamisli jednog osuđenika da on može sa mnom da polemiše po bilo čemu, nema šanse. Bilo koji ne može. Jer oni imaju nešto. Ja kažem, i mi i ojima. Vi sa Kosovo imate to. A mi iz Vojvodine imamo i to, i Vojvodinu, i ratište. Eto, taj Bora ima sve. Ima ratište. I mi smo drugačiji. Znači, bio sam i na Kosovu, organizovali smo tu taj Božur, i tu i sa Minjom i sve to ostalo, i Vojvodini, i na ratištu kod tog naroda. I šta tu sad neko da meni nešto priča? Od ovih koji su na vlasti, oni ne postoje. Oni sad su tu. Ajde, kaži mi, barem dvojicu, trojicu ministara koji su od 5. oktobra bili na vlasti da nešto znače. Nije da, ne postoje. Oni su samo tu, jer im je Đinjić dao imena. Je li tako? Pa posle postoje Tadić.
Evo sad je dao imena Vučić ovima. I nisu dobri još neki. Neki su mu dobri svaka čast. E tako. To je isto kako ti sad postaviš te tvoje referente i oni su tu zašto si ti postavio. A šta su oni? Pa ti si postavio. E tako i oni. Ali oni ako te počnu da izdaju, onda propadneš i ti i oni zajedno. Zato nemoj da dozvoliš da te oni izdaju. Kako je bila vaša saradnja sa državnom bezbednošću? Sa saradnjom? Pa moram da vam kažem da bez državne bezbednosti Srbije, u ono vreme kada je bio Dragan Mitrović, ja sam došao na njegov poziv. I kad sam ja njemu pokazao slike, a tu je bio prisutan Jovica Stanišić, i pitao me Jovica, ko si ti? Evo Jovice, ja sam Trivo Ivković, načelnik NOS-a. Ko šta ti to? Jakše, Narodne obaveštene službe. Mi smo u našoj organizaciji imali obaveštene službe. Ja sam bio načelnik. Ja sam bio tu, Bog i pitanju po pitanju bezbednosti. Sve što su oni znali o nama, mi smo znali o njima više. Više smo znali, jer mi smo svakog analizirali, imali smo dosije za svakog. Prema tome, i on se okrene, i Jovica sad kaže, Trivo, sad ne znam da te grlim ili da te kapsim. Kaka je to narodna obaveštena služba? Jovice, mi smo radili da Vojvodinu uguramo u Srbije. Morali smo znati ko je Stojšić, ko je Pinki, ko je Babić, ko je Vojko i ko je Mikulov, ko je ovaj, ko je onaj i svi ostali. Kad znaš protivnika, onda praviš mrežu oko njega. I oni ne znaju da smo mi sve znali o njima. I onda smo pravili mrežu obični ljudi, a sad kad znam o tebi, znam šta ti je dobro, šta ti nije, ko ti je prijatelj, ko ne je prijatelj, i tako smo radili. Tu je dobru i veliku ulogu odigrala Bačka Palanka. Na čelu sa Pankovim, Kertesom, Ljubom, Vlakovićem i ostalim. I Mirko Stubarom i Karanovićem, i da ti ne nabraje. Ali je odigrao veliku jugu alat sa Đorđem Šćepančevićem na čelu. Ja kad sam ošao kod Đorđe, kad sam mu rekao, donao neke slike, i on kaže, pa dobro, idite tamo kod sekretarice, ona će vam to platiti. Kolegijom ima, u svoj inženjeri. Ja kažem, direktor, donao sam vam slike. On kaže, pa rekao sam, idite kod sekretarice. I jedna gledam, ja kažem, direktor, donao sam vam slike. I on uklavir i kaže, saradnici, idite tamo. Počinje radnički sajt. I ja njom kažem, ko ste vi direktori? Da vi to pričate. Da grupa direktora je smenila pokrajinsko rukovodstvo. Ko ste vi? Pa kaže, eto, ja se izvinjam. Ja sam direktore, da vam nešto kažem. Vi sa nama morate, jer oni su protiv vas. Kaže, ja sam vaš. Ne znam ni ko sam ja. On je rekao, ja sam vaš. Ja kažem, pazite, ja sad idem u Vršac. Moja kula, moj Volkswagen je na železničkoj stanici. A on ima crvenog Fiću. I, ne ide na radnički sajt. Kaže, ja ću se odvesti. On me vede, on je sam direktor Jugolata. Kad smo pobedili, on je bio potpredsednik Skupštine. Odlazim u Vrbas, ja i Bora Drakulović, kod predsednika opštine, Tomislava Vojvodića, pokojno. Jer sam tome, mi dižemo revoluciju, ti nam trebaš. Ti si čestit i ti treba da govoriš. Nemojte, kaže, molim vas, pa zatvorit će me ovaj Pinki, će me zatvoriti. Tri dana nemate, skloni se. Ti ćeš da voliš. I kaži šta hoćeš da budeš kad pobedimo. Evo, to, Bora. U kući. Tomislava Vojvodić, kad se ja vidio ono 15 pari patika, Bog te molimo 6 dece. I on kaže, verujem ja vam. I, kad smo pobedili, Tomislav Vojvodić je bio član predsedništva. Član predsedništva. I mi smo to napravili. A bio sam i u kući kod jednog, on je bio pomoćnik direktora Elana. Crnogorac i Srbobr. Ja iz Borine kuće njega zovem. Posto je on bio u Detauru neki direktor. Ja sam Trivo Ivković, dolazim kod vas za pola sata. Kaže, nemojte, molim vas, umro mi je kum, treba da idem tamo. Ja sam vama rekao, čekajte me, dolazim. Čovjek se uladio straha, bre, ti gdje sad komanduješ nakon? Ja dolazim kod njega i slušajte ovako. Dolaze vam iz Srbije, pričat će to. Vi ćete ustati i podržat ćete. To je bila borba. I on jedini ostoji podušao. I pitao me, kaže meni mu, šta hoćete? Ko što budem direktor? I postoji direktor. Imali smo te slučaje, ja odem u Kikindu, u Livnicu. Znaš ti šta je to, Livnicu? I dolazim kod direktora i ja njemu, pa direktor je to, čovječe. I ja njemu počnem
On ovako ugledao mene. Ja sam predstavnik te i te firme, prodajem sokove, sirope, marmaladi i to. Pa kaže, javite se tamo, ako nemate. Ja kažem, direktore, ja prodajem sirope, sokove, marmaladi, zaključujem, ali nikad ne isporučujem. I on gleda u mene, kaže, jeste li vi shvatili o čemu mi pričamo? Kaže, jesam. I zove on svog zabrika. Dođi, kaže, Bog teba, došli naši. Tad je bila velika borba u Vojvodini. Ko je za Srbiju, ko je za Vojvodinu? On je bio za Srbiju. I on kaže, dolazi, ovo kaže, došli naši. Eto, to je to. Mi obični ljudi. Ali dali smo da odemo i da pretimo ljudima. Pa Sloba, oni su mislili da smo mi, eto tako, neprijatelji države i jebote Bog. I da nije Jovica, znaš kada su počeli mitinci? Po Beoradu. I Sloba, to je ugrožavanje ustavnog poretka. Sloba komunista, čoveče, bre, desi, ne osjeti on to. I on sa Jovica način, lik debel, tamo je debel. I on kaže, predsjedniče, pa to je patnja naroda. Nemoj. I onda je Sloba počeo da razmišlja da učije. Nije bre, pa ja sam bio u predsjedništvu sa Slobom 6 sati razgovaram. I prozi pored člana predsjedništva, aj, seti se Slavo kako se zove. Iz koje republike? Pa kod nas u predsjedništvu bio. Posle je bio u demokrati to. I ja njom kažem, Slobe, Slobodan, Slobodan Vučetić. Ja prolazim, ali znali smo Sloba. Još je Slobo, potko ti nisi ovde, tu smo sad, evo ljudi iz Kosova, Minja i ostali. Pa daj, tu je Minić. On kaže, e moje trio, nije Sloba to što vi mislite. I ja kažem, kod Marića, ja sam tad prvi put rekao, ja nisam znao i dan dana šta je on te meni da kaže. Nije Sloba to što vi mislite. A ja sam bio u Slobu i bio sam na Sarani, išao sam i tamo. I svugdje, nisi ne mogu da dođeš u ti koji, kakve jajara, mi koji smo stvarno bili patriotski nastrojeni. Oni bi naš predsjednik. Takav je kakav je predsjednik, ja sedim predsjednik. I zato i kažem, žao mi je Đinđić, treba je da doživi to, propast svoje politike, pa nek bude građanin koji Koštunica. To je zasadio, koji ti to što je zasadio, to je dobio. To je sadio 41. pit, kad moram kažem. Jeste čitali knjigu od generala koji je to napisao, moja sećanja da sad ne kažem kad zove, mi zaboravio se, Jakšića. Lepo opisuje sve kako se odvijalo i stvarno vidiš kako ti to sve radio. Jer sve su komunisti još u Mitrovici napravili. Svaki narod, obična republika, svaka, gotovo, borba protiv Srbije, srpskog hegemonizma. To je glavna stvar, zato su komunisti potpisali sporazum u Mitrovici sa Ustašama. Moša Pijade i Mile Budak. Gdje se komunisti obavezuju da će podržati Ustašku organizaciju, jer radi protiv srpskog hegemonizma, protiv srpskog naroda, protiv kralja. A Ustaše podržavaju komuniste, jer i oni su protiv srpskog naroda, srpskog hegemonizma, protiv srpskog kralja. Pičku mater, istina. Jer nisu komunisti pomogli Tuđmanu da dođe na vlast. Jer Račan bio komunist. Mogu je da spreči. I nuđeno mu je. Nije da. Znači, isto je to sve. Pa, gospodo, izvolite. Samo mi u Srbiji to kasno smo shvatili. Kad je ko shvatio, je bilo mi bi i ja nisam shvatio na vreme. Mnoge stvari. Evo, da sam shvatio, ne bio danas kod tebe. Svakako dobrodošli. Svakako sledeći put. Evo, i ovo što sam rekao. To je prvi put da je neko javno izno saradnja komunista i ustaša. Jer vi mislite da se neko meni suprostavio? Znaš ko me zvao? Dejan Lučić. I kaže, legendo, sve što si rekao, tako je. Lučiću, i danas smo se čuli, svakamu čast, ima Peće da kaže. Ja sam jasno opredeljen ovamo, a on je mali onamo, mali ovamo, jebi ga. Svako ima prava da bude opredeljen kako će. Ova Srbija mora da ide napred i što kaže, živjela Srbija i srpski narod i svi ostali koji hoće da žive u miru sa nama. Ajde da ispričamo to, time smo počeli, ali ja sam vas prekinuo onim pitanjem sporazumom Moše Pijade i Mileta Budaka iz arhive koje ste nabavili, a u isto vreme i da objasnite malo tu 87. Pa si sve to i krenulo, ja sam bio taj direktor komercijale i 100 puta sam odlazio sa mojim direktorom, saslušao ovo, Nikolom Komšićem u Hrvatsku. Ja mu kažem, direktor, nemojte da radimo sa Osijekom, prevarit će nas. I ja kažem, ma manite te ustaše, čoveč, evo sad 71. prave probleme, nemoj da radimo sa njim. Ako se dogovorimo da od 100% kože
95% bude prva klasa, druga da je treća. Oni će napraviti da bude 95% treća klasa i tako. I prevarit će nas. I ja sve, da ne kažem, sujem ja njima ustašku i sve redom, i on kaže, stane, istaram iz kola. Gdje direktor, istaram iz kola, čovječ, da se ja bio mlad u to vreme, izađe mi napad. I on ode i, aj, ja idem tamo, i on me strpao kolo, ja ću utim. Sutra dan na kolegu, on nam kaže 30% od plate. Zašto, direktor? Pa zato što ti kaže, sunce si ja tamo u prodavnici, nije onaj zastor, pa sjeo si, pa rekao, pa direktore, pa ne može sunce da sjeo našu prodavnicu, prodavnica je tako nameštena da je na južnoj strani sunce sjeo udar u ovu stranu. Ne vredi. Tako je, dan put, tako u Sloveniji, on mene opet istra iz kola. I ja jebe majku ustaškam, ne znam ja, šta se ja to govorio. I, aj sad, kad jedan dan, na njegovu vikendicu dolazili su značajne ličnosti. Da kažem, ime i prezime. Đorđe Stojišić dolazi, on je bio velika zver. I on kaže, a sin Nikole Komšića, Jovice Komšić, bio direktor televizije. I on je napisao članak dva koraka nazad, jedan napred. I to je opičio Srbiju. Pošto ja već vidio da oni jednostavno rade za nešto, za Vojvodinu, ali pošto se ja nisam bavio politikom, ja sam bio običan član, ja igrao sam rukome 20 godina sa prvi tim, to ti druga sajzda liga u tome. I onako i na vikendicu dolazi Đorđe i kaže, Nikola, sad te zapamti. Nećemo mi ovu našu slobodu, odnosno našu, čuvat ćemo tim kojima nećemo Srbijancima dozvoliti da se mešaju u našu politiku i da oni nama postavljaju kadrove. Jebote sunce. Đorđe Stojišić je oženjen sa ženom koja je iz hrvatske familije. Pa ne pričam dalje. On ima unuka sa Stojišićem. Ali, i ja sad lepo vidim ja da se tu nešto kuva, ne znam ništa. Ja moje radnike pokupim iz komercijale, autobus i prava ceka. I dočeka nas, u to vreme ja sam bio sa Miloševićem, bio je tu Ratom Revico, bio Minja, ovo je Minić, bio je Baki, i bio tu još jedan državni sekretar, ja njima i kažem, to, mislim da držim u državi Srbiji, vidim da živim bre u državi Vojvodini. I Milošević se samo nasmeo i kaže, da, to iznesemo tu. I tu je već počela neka saradnja, i tu sam iznao to, i Ratomir Vicu mi rekao, nemoj da napadaš Đorđa Stojišića, on član našeg predsjedništva. On ne zna to što ja znam. Aj zdravo, Radmir Bogdanović me zove i mi počinjemo da sarađujemo. Otvaramo karte ko je ko. I mi smo to tako radili, tako smo radili. I sad taj iz DBA meni kaže, tražio si pravdu na pogrešnom mjestu, kao Žiku, šta si radila da bi pobedimo. I ja pokupim ljude i pravac peka pokrajinski komitet, da mi sad tom Đorđu Stojišiću kažemo. Ko je taj direktor Nikola Komšić? On. Neće, ovaj meni bio neki sretak, kako zovem, da ne kažem prezime. Čim ja rukom, ti da ćutiš. I opet, ti da ćutiš. I tako neki kaže nešto bez veze i javi se jedna Angelina Moratović. Bio je tu Samir Osavić, bio je Jovelić, Angelina Moratović, ženska. I kaže, ja se zovem Angelina Moratović. A on kaže, eto, došla jedna Moratović da ruši Đorđa Stojišića. Ona kaže, gospodine Sreto, ja se prezivam Angelina Radaković. Moj stric je general Dane Radaković, otvarao paradu na belom kolju kada je Tito stavio mirno. Ovo je spoplašio. I mi smo došli ovde, i ona priča. I ja ustanem, ja kažem, slušaj ti, Sreto, nisam ja došao, slušam tebe i da ti slušaš mene. Mi odavde nećemo otići dok Đorđe Stojišić ne dođe da nam kaže šta ćemo sa Komšićem. I onda kroz Stojišića i Stojišić kaže, idite tamo, bit će smenjen Komšić. I šta slušam? Živa istina. Došlo vreme rata. Nikola Komšić slavi slavu Sveti Nikola. Sad to priča. To sad njegov sin će gleda. Ja na ratištu bio sam tu u timu da smo saslušavali neke zarobljene Hrvate. I drži ovo. Pitam ja jednoga, kako se zoveš? Kako se prezivaš? On kaže, Komšić. Odakle si? I Županje. A ja? To je familija ovo Komšić. Šta ćeš ti ovde? Šta ćeš ti ovde u Vukovaru kad si ti Županje? Ono, znaš, i tako dalje. E, ja ti mu kažem, imaš li ti familije u Zemunu? Kaže, ne.
A imaš i familije u Rumi? Kaže, nema. A imaš i familiju u Mitrovici? Kaže, ima. Koga imaš? Imam rođenog strica. A ko ti stric? Nikola Komšić. Moj Nikola Komšić je Hrvat. Ovdje se pretvarao kao Srbin i slavio slavu Svetog Nikole, a to je slava njegove gospođe, njegove žene. I ja kažem, kampanjola, idite doveti mi Komšića. 3 sata po noć, pičkova, 3 zvukova. Vidim ja da se ovo ima i ne, rekao, dobro, nemoj da ide. I se sluša. Sad sam ja razotrio, ko je to? Zašto sam ja bio kažnjavan i teran iz kola? Jer sam ja psovao Hrvate, Ustaše, jer su bili Ustaše. I ja proslavio 100 godina KP doma i ja pozdravim Nikolu Komšića. Uvaženi gospodin direktore, čast će nam biti da dođete na našu proslavu. I dođe on. Ja sad lepo kažem, direktore, čast mi je što ste se odazvali našem pozivu. Ja ga grlim i ljubim. I sedite tu, tu je direktor Eterna Mijović, tu su svi ljudi. I kad sam ja se završio, ja kažem, direktore, vam se zahvali na sve, a da vam kažem, ja sam vama živo spasio. Kaže, kako si meni spasio život? Ja kažem, lepo. Ja sam bio na ratištu i saslušavali smo tog i tog Komšića i Županje, i on kaže da ste vi njemu rođeni stric. Tog momenta on ustaje i kaže, moj sin je poslao unuku vozom iz Novog Sada za Mitrovicu. Diti dete od 5 godina. Ja kažem, direktore, ostanite tu. Evo to problema. Meni to ne smeta. To što je bilo, bilo je. Ljuca pile u gozdene vile. Ja sam upravnik. Oprosio sam to što ste me kažnjavali za bavari. I on je otišao. I meni nije bilo teško da odem kući kod njega. Ja kažem, direktor, to što je bilo, bilo je. Ja kažem, Ivkovića ima i Srba, i Hrvata, i Muslimana. Ali on je Hrvat, a ovdje se pretvaro sebe. Budi Hrvat, nemoj ja ništa protiv Hrvata, budi Hrvat, poštuj svoju zemlju, poštuj svoj narod. A nemoj da radiš protiv moje zemlje i mog naroda. A vidiš. I njegov sin Jovica, sreli smo se. Baš u opštini Beočinu, on je neku vikindicu kupio, prodao je tu. I ja im kažem, Jovice, čuo si od tate? Kaže, jesam. Ja kažem, Jovice, ne zamjeri me tate. I to što bilo, bilo je. On je bio meni direktor, mogu da radi što hoće. Ali to što se pretvaro da je Srbin, u stvari je Hrvat, meni to opet ne smeta. Pa znam, krivo. I ta Jovica ide stalno kod Komšića. Ide u Sarajevo kod njega, ide ovamo. I bio je u toj grupi, kako se to zove, Tuzlanska neka inicijativa. Jednom tata to, to je sin. I nema. I onda, kako je napredovo? Pa lepo, njegova rođena žena, rođena sestra od Tabakovićke. I tako je Jovica napredo. I tako njegova sestra postala predsjednik suda prirodnog Sremskog Mitrovica. Zahvaljujući Jovicinoj ženi koja je rođena sestra od Tabakovićke. I tako to ide. Sada ja te pričam. I tako smo mi došli dotle da tu revoluciju podignemo i njih smo isklonili. Niko njima ništa nije radio. Kak sam ja bio kod Miloševića, rekao smo, dobro, predsjedniče, mi kompletno smo rukovodstvo skinuli, ja u Mitrovici kompletno izašao će s meno. Pa vi držite Međedoviću predsjedništvo. On kaže, strijeo, to ti ko pokvareni televizor. Tu je, a ne radi, prašin pada na njega. I onda sam shvatio da je Sloba mekan čovjek. Nije teo da go tera. A on je bio jedan od vođa autonomaške politike. Odvajanje Vojvodine od Srbije. E vidiš, Sloba je bio to. I to kad neko kaže da je Sloba bio ovako blaž, Sloba je bio mekan. I suviše mekan. I onda kad smo bili kod Slobe, ja kažem, predsjedniče, prave se te partije. Aj sad da vidimo, di ćemo. Ja sam član Saveza komunista, to je sad došlo vreme, nema više Saveza komunista. Pa on kaže, eto, tu je Bora Drakulović, tu je Minja bio. Šolović, Kesman, ja teram da se oni miri, kako treba, kaže, tako će biti. Ja sve beležim na 50 rana zapisnik vodio. I on kaže, pa idite u Demokratsku stranku. Što znači, Sloba je debelo bio upleten u formiranje Demokratske stranke. Kao što je bio upleten u formiranje stranaka po Vojvodini, i Mile Isakov, i Čanak, i da ti ja ne nabrajam dalje. I on je Petar Petrović, što je bio realan čovjek, i sve mi je lijepo ispričao kako se stvar odvijala, i kako su, eto, oni posle poslao da bude predsjednik upravnog odbora cementare Beočin, a ja sam na zahtev engleske ambasade otišao u London.
I onda su mi ponudili da sarađujemo, da radimo na prodaji cementara Beočin. Ja sam taj. I mi smo sarađivali i dobili smo pravo njihovog onoga pečata da damo ponudu. Moj sin Slavko i ova su to radili. Evo tu je. Mi smo dali 15 do 12 ponudu na 350 miliona maraka za cementaru. Francuzi su bili od 100 miliona manje. I šta dalje bilo? Lafarge preko nekog Brusa pušta, da li je dao ili je, meni tako rečeno u Londonu, neki 7 miliona dolara da se kupe naši rukovodioci. Da bi se to poništilo. I onda Karić dolazi u cementaru, pošto je on bio, on je bio u to vreme, Tabakovićka bila ministar za tu privredu i industriju, onda su prebacili nju, ubacili su Karića, dolazi u cementaru u 10 sati uveče, ubeđuje rukovodstvo sa Sopkovim na čelu, da se poruši tender, gdje su Englezi bolji, da se to, da Francuzima, navodno će nas podržati na Kosovo. I to se ruši 15. februara, ja kažem, moj Slobo. I ja odlazim, vodim ekipu, čak sam vodio kod Mira u Jula. I Borko Vučić bila na moj strani, i Ljuba Šitar, Mihajlović, i on bio na moj strani. Na vredi, uzeli su bar. I sruše tender, i dolaze žuti na vlast, i prodaju cementaru za 105 miliona. Saslušam. I dolazi Vlahović, ministar, kod Petra Petrovića, predsjednika upravnog odbora, naređuje ga kako da piše da se taj tender napravi. Da se da Francuzima. I taj Vlahović, ti je sad predsjednik, udruženje ekonomista, ministar za privredu, koji ima veze s privredom, i oni cementaru prodaju po nepunih 105 miliona. Koji su to lopovi? I kad sam rekao, zašto se to ne otvori? Lako se to može otvoriti. Koliko su Englezi dali? Ja imam. I kada je Dači došao za ministra, treba napiši informaciju. Ja napisam. Nema pravda. Od 350 miliona do 105 miliona. Gdje ste pare? Gdje ste pare? I taj Vlaković priča priču. Sreo sam ga jednom, evo pitajte ga. Došao je da mu svašta kažem. Onda kad sam bio sa gospođom Karić, eto taj fakultet, pa ovo ponad da se mi uključimo, ja kažem gospođo, pa vaš mož meni duga 10 miliona. Kako? Lep. Pol je to odradio da se to dao ovima. A šta su oni dobili? Veliki par. Prema tome, to je to. Sloba je bio mekan i zato je izgubio glavu. Bojim se da i drugi ne budu mekani, pa da opet mi ne nastradamo. Eto, ja sam moj posao dobro radio. A ovaj sporazum, Budak, Moše Pijade? A taj sporazum su napravili komunisti. Napravio Moša Pijade, ja sam to vrtio se tamo po tim arhivama u KP domu, postoji čudo. To vi. I kad je došao Đilas kod mene. Došao Đilas u KP dom da vidi da snima ZDF, snima emisiju. I on je tražio da vidi kabinet odakle se rukovodi. Ja sam onda rekao, ko su Đilas, evo vidite knjiga, prvi put ste bili u zatvoru tada, pitali su se ovde piše Kotor, vaše ime i prezime je krasopisom, crvenom olovkom ovde upisano, pitali su vas veroispovest, pitali su vas koje ste vere, a šta ste vi rekli? On će utjekati. Rekli ste bez mere. To piše. Drugi put ste bili u zatvoru. Treći put u zatvoru. Evo vam vaše pismo koje ste pisali upravniku da vam se odobri grejalice ili jaka zima bila. Upravnik Milenović nije smeo da odobri, pa je napisao obavestiti Krcona. Krcon ne sme da odobri. Kaže, izvestiti A. Rankovića. Ranković obaveštava Tito, Tita. A Tito piše ovako, ne odobriti. Evo izvrta. I on gleda, suze modele. To je bilo tako vreme. Tako se Tito obračunao s onima koji su malo skrenuli protiv njega. I njegov sin pisuje knjigu. Odjela su i to. Je izdo to pismo. I onda njegov kaže, njegova je supruga pitala Rankovićevu ženu, zašto nije dobio grejalice? Ona kaže, Tito nije dao. Tito je bio to. Moje brale, imamo mi kompletnu arhivu i za Moša Pijade, i za Rankovića, i za sve. Zato ja znam, pa ja kad sam rekao Đilasu, pa ja znam kad ste pišali pored kible. To se piše. Šta si dalje? Ti stražari su znali da broje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tako. Onda ponovo, ne mora da bude pismen, ali on je znao, sa njim se mora tako, i tako je bilo.
Tako je bilo. Znam ovaj Perović, kad je on bio u zatvoru. Pa sve to ima tamo pisano. To je čudo. Pa eto ova Lola Novaković, a sad mogu da kažem. Njen tata je bio saradnik kao navodno četnik. I ona je dolazila kod dete, mama je vodila, možda 6 godina, i kaže, eto, pa šta da radimo sa Lolom? Ona treba da upiše školu. Ko nema da upiše što je komunistička škola? Ona kaže, dobro. Prošlo je to vreme i ovaj kaže, znaš šta, možda smo mi pogrešili što nismo Lolo upisali. To je sad, kažem, ime i prezime, ja to nisam teo da kažem o golom životu. Rekao sam neka Lola. Ona kaže, on kaže, pa trebali smo mi to, kao, vidim ja ovi komunisti zidano i to, kaže, ima tu i rade, fabrike. Pa kaže, eto, da sam ja čekala na tebe, ona ne bi išla u školu, ona je sad već četvrti razred, ogrelo. To. Onda imaš ovoga mašinskog inženjera, vlasnika Goše. On je bio u Mitrovici, u zatvoru. I sad upravnik Milenović, on je tu neku ciglanu, tu su oni stalno nešto zidali, pa se pravila cigla. I on je kaže upravnici, pa nemajte, mi pravimo ciglu. Kaže, ajde ja vama napravim, pa da mi pravimo neke prekolice. Pa treba seljacima, kaže, vidite da idu špediteri to sad. I on njemu napravi nacrt. Kao mašinski inženjer, napravi prikolicu. I ovo je košpojda napraviti. I oni napravi prvu prikolicu u Kapedomu. Kad se napravili, jebi ga tu prikolicu, treba točkovi. Kaže, napravit ćemo fabriku za proizvodnju točkova. I tako kreno, zahvaljujući direktoru, mašinskom inženjeru, vlasniku Goše, mu da setim ime. Tako je krenula privreda Kapedoma. A drugi vaš iz Godomina, taj isto vlasnik Godomina, on je bio saradnik isto tako četnika, pa 10 godina. Inače, ko je bio četnik, to ubio, Tito sve to čisti. U stvari, to je bio Krstomir Ranković, Tito je bio tu. Na Srbima daju da se obračunavaju sa našim. On svoje ustaše čuo. I on, sad on kaže upravniče, ba vidim da seta tu žito, kulis, bude 5 meteri. A kako to je bilo? To i seče, pa to, nema tu nikakvim. Kaže, pa šta da radim? Pa kaže, daj da posejemo ovaj sirak, da pravimo francuski konjak. Kaže, kakav konjak? Pokažaj. I pošalju oni direktora komercijala nekog Nikolića da ide kod njegove žene i ona mu žao, da, taj seme tog sirka, to je slatak sirak. Kad se to poseje na 5 jutara, kaže ono, bojim se, a ovaj kuka, kaže, joj, šta ću sad kad dođe Krstom, pa vidi po njivama sirak. Ali taj sirak kad je sazro, kad su ga isekli i pobacili u buradi, kad je on provreo, kad je počeo da radi, oni su osuđenicima maske stavljali da se ne nabijaju, koliko je to strašno. I proizveli su taj konjak, onda su prodavali po Srbiji i upravi tako po toj vladim institucijama kao zaostali francuski konjak u Kapedomu, znaš. I kaže, više su imali zarade na tom konjaku, tako ono što su imali na tih 600-700 hiljada ljutara zemlje što su imali. To su događaji i doživljaji ti ljudi. Eto ti taj Ludvik Pavlović. Ti znaš da je ta grupa koja je ubačena na Raduš pobijena. Ludvik je zarobljen i zarobili su ga ovi naši iz Savezne UDBA, tu su bili, bio je na čelu Miloš Milutinović, ja bi jako voleo da je živ. I on kaže, na šta, dečko, ajde smi nešto dogovorimo, ti imaš tu 18 godina, 19, možemo da te podvedemo i punoletan si i da budeš nepunoletan, mlađi punoletan i da ti spasem život, ali moraš da sarađuješ sa nama. On momčina bio 2 metara, imao bilo ga, i on kaže, uredo. Ali kaže, dovedi mamu i dovedi 2 sestre i one su došle. Kaže, lepši devojak nisam vidio u životu. Lepši, a i on bio momčina. I oni su bili kod toga čovjeka u stanu. I što kaže, njegova žena, ranila sam i kao najrođeni. I 2 ćerke i njegov mater, tog Ludvig Pavlović. A Ludvig je otišao sa našim udobcima, ovaj ustaša, sprema, sad počinje sezona. Hapsi, ubijaj. Hapsi, ubijaj. I tako su naši potamanili crtaj krug. Ludvig je izdržao skoro 20 godina i kad je Tuđman pobedio, on je tražio da svi hrvatski zarobljenici pređu iz Srbije u Hrvatsku. I Kapedom je ga isporučio. Nije jedan dan bio. Sutra dan krenuo na srpske položaje u Bijen Ludvig Pavlović. E sad, da li su ga ubili u Ustaše? Da li su ga ubili na naši tamo u Hercegovini? To je pitanje, ali činjeni se da od prvog metka je pobjeno. Ludvig, a inače, o njemu se pričale bajke. Mogu je na rukama da obiće ceo krug Kapedoma, to je bosa čovjek. I kaže, jedan ga je nešto naš provocirao i on je pitao u prvek, mogu da mu vratim? Kož da, ovo je napravio salto
i udario ga petama u čelo. Sato napravio u vazduhu i petama u čelo. Ovo je, kaže, pao 3 dana, bio ne znao za sebe. Ustaše bi bile spremne na sve, eto. I mi smo se nešto naučili. E, tako je. Hvala mnogo, gospodin Ivković, što ste podelili s nama. Meni je drago, pričao sam i ono što treba i što ne treba, ali da sve što sam rekao je istina. I još mnogo što šta, da ste znali da me pitate, mogu bi vam kazati. Pa evo... I o ratištu, i o Bani, i o Kordunu, i o Vukovaru, i o Marinu Vidiću Bilom, koji je pisao pismo Tuđmanu. I zahvaljujući tom pismu, on je spašen, sačuo je glavu, i kada je napisao Pole, vata vezu sa jedna, naši su zbrisali, sve znamo kako se odvijalo i znamo kako se naši ponašali. Moramo nekad spomenuti tog Pankova, Radovana i tog Mihalja Kertesa, imaju velike zasluge, ali na našim leđima, oni su bili vlast u to vreme. Mi kad smo se digli, onda smo digli njih, ja sam lično predsjednika Miloševića molio za Pankova i Kertesa, da ih sačuva, i on je rekao, to su moje brige, i sačuo je. Kako su se oni njemu vratili i da li su mu vratili, sumnjam. Sumnjam, mogu bi od Mihalju Kertesu da pišem roman i da pričam, mogu bi o Radovanu isto tako, to su moji prijatelji, ja se njima, eto, ponosim se s jedne strane, s druge strane. Šta sad? Stradali smo zajedno 5. oktobra, sve su nas poslanjali, nas su pozatvarali, mene zatvorili, Vučelo zatvorili, ne zna koga nisu, Jovicu Stanišće zatvorili, sve. E, to je ono što sam ja rekao, predsjedniče, vladajte, predsjedniče, hapsite. Oni kad dođu, pohapsit će nas. To važi i za Vučića. Vučiću, vladaj, hapsi, ne dozvoli da oni dođu. Oni kad dođu, bit ćeš prvi uhapšen. A ne bite li da mi stradamo opet? Tako je. Hvala vam najlepše. Biće nam zadovoljstvo da se ponovo vidimo. Kad imate šta da pitate, zovite. Nadam se da nisam nikog uvredio i ako sam nekog spomenuo, sve je istina. E, tako je. Pozdrav. Poštovani gledalci, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.